Kod nas uvijek pravi ta drama oko tih odlazaka, kak, mislim, Srbi, prvo, Srbi odlaze sa ovog područja već 200 godina. Ja sam se čuvao promaje po celom svetu, ubedio sam pola Amerike da će promaje da ih ubije. Život se radikalno menja uz ovu spravicu i veštačku inteligenciju, a tek će se radikalno promeniti. Ja kad pogledam svoju karijeru, ja ceo život sedim ispred nekog kompjutera i tipkam nešto, uglavnom što mi se sviđa, i od toga se stvara neki kapital. Ideja moje knjige je jedna od osnovnih ideja popularizacije ove ideje i približavanje, da kažem, širokim narodnim masama kako bi se ubrzao taj proces regulative i stavljanja veštačke inteligencije u jasan zakonski okvir. Šta je različito danas u odnosu na, da kažem, ostatak istorije filozofije je da nismo bili u ovakvoj situaciji. Nismo imali konkurentnu inteligenciju. Znači, samo pitanje da ćemo mi sa tom konkurentnom inteligencijom da budemo u braku, složnom braku, pa da bude sve fantastično, ili će to da bude neki katastrofalan razvoj gde ćemo krenuti pucamo jedni na druge, znamo i takve primere. Problem sa veštačkom inteligencijom je brzina kojom se veštačka inteligencija razvija. I može da se desi da ta brzina zamene radnih mesta ne bude optimalna kao do sada. Nikada se do sada nije desilo da tehnologija skroz zameni čoveka. Poenta je što, na primjer, ljudi moje generacije stvarno ne znaju fundamente. Dosta sam pozitivno iznenađen sa mlađim generacijama. Prvo, svaka tehnologija u početku bude jako skupa i onda vremenom postaje sve jeftinije i jeftinije. O meni, na primjer, nije prihvatio živim u Republici Srbije da me sluša neki tamo Facebook. Ja bi jasno dodao zakon sutra, nema, brate, slušanje. Ćao, doviđenja. Sve je drugačije ovog puta. Još podcast 1. Pozdrav svima, dobrodošli u Još podcast 1. Moje ime je Ivan Ćosić. Na početku želim da vam se zahvalim što nas gledate, što nas slušate. Ostavite nam neki share, like, subscribe, ostavite nam neki komentar, preporučite nas prijateljima. Ja volim da kažem, preporučite nas onim prijateljima koji više ne gledaju, koji kažu da više ne gledaju televiziju. Hvala vam što ste uz nas sve ove epizode. Hvala našim sponzorima, to su Beans Kafa, uz koju razgovaram sa svojim gostima. Beans želi da vam neke super kafe donese u vaš dom ili kancelariju, proverite njihovu ponudu, link je u opisu ove epizode. Naš drugi sponzor je Scandinavian Design Center, u njihovim stolicama sedimo dok u ovim razgovorima. Scandinavian Design Center je jedna kuća različitih brendova skandinavskog porekla, koji vam pod jednim krovom omogućavaju da izaberete nameštaj za svoju kancelariju, da li unutar vašeg doma ili unutar nekog poslovnog prostora. Link do Scandinavian Design Center je takođe u opisu ove epizode. Moj gost u ovoj epizodi je Vlada Đukanović, bankar, investitor, preduzetnik, a filozof, a odskoro i pisac. Autor je knjige Blistanje. I pričali smo, eto, to je bio povod da ga pozovemo u ovu emisiju, i naravno razgovor sa njim je uvek zanimljiv, tako da vas ne bi duže zadržao, uživajte u ovoj epizodi. Hvala ti na vremenu. Uvek. Žurba, počinje sezona golfa. Počinje sezona golfa, boga mi, evo danas jurimo u Žabalj popodne. Baš mi pao pamet ono, kad sam pre nekog vremena sam analizirao koliko meni znači podcast da mi dođu ljudi, da budemo jedan na jedan, da. I da pričamo ovo ono. Da se seti one tvoje priče koliko je u stvari golf super zato što si jedan na jedan sa nekim. A to jeste poenta i to jeste prednost tog, da kažem, sporta, gde to druženje je na totalno drugačijem nivou u odnosu na bilo koje sportove, zato što se šetaš se s nekim po livadi, mislim, jednostavno. I ja uvek kažem, evo ti, kad si se poslednji put s nekim dobrim drugom prošeto po livadi? Po livadi 10 minuta. Po livadi ne, da, da. A zamisli 2 sata. Da, da. Da odvojite kvalitetnog vremena, kažemo, idemo sad šetamo po livadi. Mislim, jel, to je... planiramo da. Dosta, znaš, planiramo i ono, ima ono super priča. Ja mislim da je to, valjda, Steve Jobs imao varijantu, on je uvijek imao te kao šetajuće sastanke. Pa najbolje ako treba nešto da donese neku odluku i da se nešto novo izmozga, onda napravi taj šetajući sastanak sa nekim, kao poznato je bilo sa Johnny Ive-om svaki put kad su dizajnirali nešto novo, da ono zapucaju negde da šetaju. A vidi, prava stvar, zato ljudi vole hiking, znaš, na primjer, to je, ja
ja imam tu neku ekipu staru sa faksa, mi se stalno, bar jednom godišnje nađemo, i uvek je 5-6 dana neki hajking, negde zezanje, ono, pešačenje, uglavnom o, po prirodi od kafane do neke kafane. I to je sada, ovaj, to je odličan sport, a je stvarno sport u kome komunikacija jednostavno na, na drugom nivou. Nije kancelarijska, nije kućna, nije, da kažem, betonska, da si opkoljen tom gradskom atmosferom gde nekako moraš da budeš tako i plagovan. Čim dođe to zeleno, onako, ja mislim da prirodno, instinktivno se mi ovaj, retina opusti mozak, mozak opusti ostatak tela i onda su ljudi, nemaju toliko inhibicija koliko uglavnom imaju. Naprimjer, ti kada se sretneš sa nekim biznismenom sa kojim hoćeš nešto da završiš, totalno je drugačija komunikacija u kancelariji ili konferencali nekoj ili na livadi. Neki vole kafanu. Neki vole kafanu, to jeste. Vidi, mislim, ovaj deo sveta je tako se završava biznis neki. Ali nije ovaj deo sveta, to je sad interesantno, znači... Ma svuda je, znaš, vidi, svuda se taj moment kada tetka... već... To. Vidi, niko, znaš, ni ovde se neki bitni sada dilovi ne prebašom kafanika si, ali da se proslavlja, proslavlja se, znaš, tako da. I više se proslavlja nego što se radi na dilu ovde. Moja tetka je govorila kao, sve se to završava u kafani, kao džabo vama LinkedIn, džabo vama sve da. To, kao šta ja mogu da završim u kafani, to sve. I onda sam uzeo kao... istraživo i glavna knjiga o networkingu se zove Never Eat Alone. Da, da, znaš, jeste. Kao, na tračiš, svetskom nivou. Tračiš obrok, pa da, tračiš da. Obrok, pa i to je taj neki moment kad se ljudi onako, da kažem, nema tih inhibicija, opuste se ljudi više. Ali ovo je neki drugi nivo, zato što, kažem, ja uvek kada pitam ljude, naravno ljude koji žive u gradovima, kad si se poslednji put prošetao sa dobrim drugom. Polivadi. I obično je odgovor, uf. Naravno. Dobro, teško je naći što, livadu danas više. Teško naći livadu, teško naći vreme. Nekima teško nađu i druga. da, jeste. Znači, da. Svega ima. Ali je odličan moment. I onda nama kad kreće sezona, evo već me zezaju, kaže, sad će Đuka da nestane iz medije. Pa to, izdao si knjigu i sad ja se razmišljam, rekao, da li si, namerno te ne pitam šta je novo lepo, znam šta je novo lepo. Da. Obično počinjem se tim, ali me nekako deluje da si tempirao izbacivanje knjige, da to bude i finalno ono lansiranje tokom zime, tako da budeš free u proleće. Pa vidi, ako već moram da budem unutra, daj to da bude dok nemamo ovu našu osnovnu razonodu. Tako da i jesmo malo požurili, bilo je se izdavača, ajmo malo da damo gas, i sad kad se to zalaufalo, stvarno je fenomenalno. Kako ide? Pa evo, ne znam, ja mislim da je izdavač prvi šokiran, pa onda svi ostali, zato što je taj neki tiraž, obično pisci sa prvim romanom, mislim, to su skromni tiraži, zato što je izuzetno teško prodati roman, koliko god ljudi, šta god ljudi mislili, izuzetno je teško prodati roman, a znaš, mnogo pisaca, mnogo konkurencije, mnogo toga se nudi, istorija toga je, znamo koliko duga i... Onda vole Marko, ljudi da kupuju. Kada je, možda ne da čitaju, ali da. Vole ljudi da kupuju. Pa evo, ispričat ću ti celu genezu. Ja kao neko koji, ne znam, ja moram da čitam i profesionalno i intelektualno, dosta sam pozitivno iznenađen sa mlađim generacijama. Eto, to je ono što se dosta što se kod mene promenilo u nekoliko par godina. Izašao sam iz tih predrasuda. Znaš kako su ti predrasude? Predrasude su vezane za sve i svija. Tako i za taj neki moment, to su kakva su deca, onda sada umem da se zezam sa mojim starim prijateljima. E, odlično su, nego tebe boli koleno. To je suština. Pa, to je to. Vidi, žal za mladost je čudno, ali ono što se desilo sa knjigom, prvo je Marko, ja mislim, i popet da se zahvali Marku i Public Practicumu. Pozdrav za Marka. Da. Jedici Stela. Da. Briljantan posao su odradili, opet mlada ekipa, oni, njegova supruga i cela ekipa tamo, stvarno su fenomenalni, opušteni, super profesionalni i brzi, što je meni izuzetno bitno u bilo kakvoj saradnji. Brzina mi je neverovatno bitna, što je malo na Balkanu ume da bude
Do duše, njegov prepeka. Pogovor zvuči da je proces baš trajao. Da. Ne, izvini, to je Marko Saboljević je izdavač, a Marko Vidojković je urednik. Aha, da. Pomešali smo Marka. Jeste, da, imamo Marke. Imate dva Marka. Da, imamo... Ja sam mislim na Vidojković. Da, Marko Saboljević je... Da. Ne znam Boljević. A Mare naše, no, pozdrav Mare, u ilegali, duboko ilegali, pazi se, čuvaj se. Čuvaj glavu. A na ovoj verzi smo radili preko godinu dana, onako i baš intenzivno. I Marko je fenomenalno, mislim Marko je prvo fenomenalno pisac, jedan od najvećih naših ikada, tako da bilo mi je nevjerojatno zadovoljstvo da kažem da učim taj deo. Mm-hmm. Jer ono u pisanju šta ljudi često ne mogu da razumeju da je, i to mi je Marko odmah rekao, imaš, naravno postoji taj umetnički deo i postoji ideja, ali nekako ja sam to tokom godina skontao, ideja koliko hoćeš pregršta. Egzekucija je bitna. Mm-hmm. A u pisanju postoji taj moment, da kažem, zanata. Svidelo se to ljudima ili ne. I onda te neke osnovne stvari moram da popraviš. A si imao perfekcionizam i odlaganje? Pa da li si imao perfekcionizam? Ja nisam perfekcionista. Mm-hmm. Ja sam čovjek koji voli da završava projekte. Mm-hmm. Znači nisam onaj koji će beskonačno da kuje nešto. Na ovome sam radio jako dugo jer mi je izuzetno bitno. Ja tu knjigu zovem moje treće dete. Jer jednostavno tako se i ophodiš, tako se i ponašaš prema tome, tako da sam verovatno proveo više vremena nego što bih proveo na klasičnom nekom, da kažem, investicijom projektu ili i projektu drugi. Čak i ovom filozofskom projektu da isto pokušam kada nešto pišem, da završim, stavim tačku i da idem dalje. Tako da po prirodi nisam perfekcionista, da sam bio i takvoj industriji da nema tu perfekcionizma, brzina je bitna, znači bitno raditi 1000 dilova i statistički biti tačan, nije poenta uraditi jedan i biti savršen u njemu. I to je u biznisu izuzetno bitno, to ko ne shvati, to je, onda sve postane muka, da. Teo si dosta toga da kažeš, znaš, i onda baš ima tih nekih stvari koje su kompilacija, tačno se vidi nekih različitih razmišljenja i svega toga, postane u jedan nestvaran dijalog. Da. I ono što mi je delovalo, znaš, kao da to nosi sa sobom dozu perfekcionizma, šta je od svega toga važno, šta nije toliko važno. U smislu ne, apsolutno to sečenje stavljen... vidi, ova knjiga imala 300 strana, završila je na 182. Marko. Da. I onda to ti je, isto je taj moment koji moraš da skontam. Nema veze. Buši komšija, buši, mora čovjek da radi. Tako da više to proizvod dugogodišnjeg napornog rada. Mm. I te nevjerojatne kolekcije tog razmišljenja kako nekako to društveno-ekonomskog, tako i filozofskog, tih nekih mojih tog filozofskog delovanja, naročito u posljednjih 10 godina u tom nekom, da kažem, inkognito okruženju tih ljudi koji su se bavili ovom temom konkretno, da kažem, filozofija veštačke inteligencije, koja je u stvari konglomerat svega što je u filozofiji manje više urađeno do sada, jer na kraju krajeva prvi put se šta je različito danas u odnosu na, da kažem, ostatak istorije filozofije, je da nismo bili u ovakvoj situaciji. Nismo imali konkurentnu inteligenciju. To da. Znači, još u vreme stare Kine, sanskrita, njihovih velikih filozofa, nismo imali taj moment. Isto tako u staroj Grčkoj, pa onda prelazno vreme i ovo moderno doba od nemačkih idealista do moderne filozofije, nismo imali konkurentnu inteligenciju i to je ono što se radi, radikalno se promenio taj aspekt. Znači nismo jedini koji mogu da se bave filozofijom, kao što vidimo, već se mašine bave filozofijom. Da, kroz mi je interesantno da si izabrao tu temu za roman, jer ono, kada si dao neke nagovešte knjige, niko nije očekivao da ćeš napraviti roman o veštačkoj inteligenciji, znači te dve stvari su bile onako potpuno... Jeste, uvijek je kod mene neki što kažu Ameri from the left field, uvijek doleti nešto drugačije, sada naravno svi, imam na desetine zahteva nedeljno za tom knjigom o investiciji, ona će se pojaviti, običao sam i bit će to sledeće godine. Biće neka vrsta, da kažem, onako priručnika, udžbenika
jer i ta tema je jako loše obrađena, naročito na srpsko-hrvatskom, znači jednostavno štivo je jako slabo i ono što se prevede je jednostavno štivo koje maši temu. Znači ovo je, znači ceo ovaj region koji izlazi iz tog nekog, da kažem, komunističkog sistema i živi taj neki, tu neku tranziciju, ta edukacija u toj oblasti je na skoro, znači formalna edukacija u tome ne postoji. Znači vi nemate ni osnovnu ni srednjoj školi, eventualno ako studirate ekonomiju i tako nešto specijalizovano možete da dođete do tih, do finansija i investicija, ali opet ili odu na neku, da kažem, tehničku stranu koja veze sa životom nema, ovaj, ali ono, poenta je što, na primjer, ljudi moje generacije stvarno ne znaju fundamente. Ovde ljudi koji su duboko u biznisu, koji su napravili ozbiljne biznise, a ništa ne kapiraju, ovaj, kako finansijsko tržište u stvari funkcioniše, zašto je ono tu, čemu služi, i tako dalje, i tako dalje. A još može je to bitnije... da bude roman, nešto iz 2050. Da. U penziji ti, Rade Rakočević, časkate nekoj planini. Da. Kao šta bi bilo dobro da su ljudi znali te 2023. Pa vidi, ali evo, klinci sad već znaju i to je već, ono, klinci mi šalju screenshotove, evo, otvorio sam račun, evo, stavio sam 500 eura, sad idem mesečno 100 eura, ovih slavnih mojih 100 eura. Tvojih slavnih 100 eura. O kojim popujem ko... o čemu baba uštipcima. Niko ne zna napravi Excel da to stvarno i proveri. Ne zna, evo, prave klinci, pa su neki pametnjakovi će ove meme izbacili, ali sad imam followere, ovi drugi klinci izleteli s pravom matematikom, tako da to je borba titana. 10%. Tako da je roman, vidi, roman je jednostavno rezultat tog nekog rada u toj oblasti i teme za koju ja smatram da je najbitnija trenutno, da je daleko bitnija od svih naših tema. Stvarno? Pa zato što jednostavno život se radikalno menja uz ovu spravicu i veštačku inteligenciju, a tek će se radikalno promeniti. Ovi modeli kao što je ChatGPT, koji je u stvari LLM, ono Large Language Model, su jednostavno sada revolucija koja je nezaustavljiva. A sada je stavljena svima u ruke, znači svako, ne znam koliko se to plaća, nešto sitno mesečno. I dalje besplatno, da, samo ako želiš prioritet, plaćaš. E, to da. Znači, ali opet je to neka sića, iako ja tu se slažem sa Elon Muskom, on će sada baciti svoju verziju, ono, izuzetno je bitno ta demokratizacija tih tulova, je izuzetno bitna kako bi stvarno poslednje dete u poslednjem selu imalo pristup tome, jer baš će ta, ne znam, devojčica, da napravi neko čudo sa tim, koje će da bude nevjerojatno korisno svima nama. Sad ovo igranje sa ChatGPT-em je interesantno, zato što je prvi put je veštačka inteligencija, da kažem, u rukama naroda, u širokim narodnim masama, gde su ljudi stvarno shvatili, uf, vidi gde je ovo. Provalio koliko je smešno da te veštačka inteligencija pita da li si čovek. Apsolutno, vidi. Znači, na ulazku, da moraš da potvrdiš da si čovek. Pa da, vidi, to je ta rasprava. Mislim. Znači, na ulazku, ono, potpuno ludilo. I koji paradoks? Totalni paradoks. Pa zato što je sama svest paradoksalna, znaš. I onda, i tu u stvari, centralna borba će biti, znači, borba za svest, kako, ono, ja da kažem, kolokvijalno za tu dušu, za koju neki misli da imamo, neki misli da je nemamo, ali to je u stvari borba za čovekovu dušu. I sada je pitanje da li ova druga bića imaju dušu ili nemaju dušu. I to je centralno filozofsko pitanje, opet jedno od onih velikih pitanja koje se postavi, nema definitivan odgovor za sada. I zbog brzine razvoja te tehnologije i opasnosti koje ona nosi, zato je po meni to pitanje sada centralno, najbitnije, bitnije od svih drugih društvenih pitanja, zato što svi ćemo osetiti to, promene koje veštačka inteligencija nosi sa sobom. Radna mesta, odnosi među ljudima, odnosi u porodici, obrazovanje, panika je u obrazovnim institucijama, totalna panika. Ali se to već dešava, možda ljudi su malo u problemu kada se o tome priča o budućnosti. Da. Znaš, zapravo ne doživljavaju to kao vrlo evidentnu sadašnjost. Da, pa vidim, mi smo okruženi, još uvek nije došlo na onu sredinu difuzije inovacija, ali ali mi smo već godinama okruženi time, samo što ne znamo, evo, poslednjih 3-4 godine pričamo, mislim, glavna stvar je ono kada kažeš nešto oko telefona i taj telefon krene te gađa s time, tako, eto, to je glavna stvar, kako su ljudi onako... Još nam je frka.
malo provalili ovaj, šta se tu kao dešava, ali kažem, ChatGPT je radikalno sve promenio, to je kao ono prvi put kada si otvorio internet, ono, došao je Netscape, šta je bilo ono već. Altavista, da. I onda je bilo, baf, ajde ukucaj ti, i onda sećaš se, svi su ono sedeli, wow. NBA.com, to je prvo što da. Smo znali, 96. Ali to je bilo, to je bio taj moment, wow, sada je ovaj, po meni ovo je još veći moment, wow. Zato što, da kažem, internet je ipak jedna velika databaza, mislim, to je u suštini. I onda ti moraš da nađeš načina kako da pristupiš tim informacijama i osnovna umetnost u iskorišćavanju interneta i profitiranju od interneta je kako da manipulišeš tu ogromnu bazu. I onda onaj ko pametno izmanipuliše tu bazu može da napravi i pare i karijeru i da uživa u tome. E, sada je pristup toj bazi drugačiji. Imaš neki intermedijari, znači imaš tu osobu, nazovimo je tako, između tebe i ostatka interneta. Još interesantno, ChatGPT je sada zakačen live, on je sada live na internetu, ovaj trojka je bila još valjda na 2021. tako. Tako da sada kreću aplikacije, sledeći do 6 do 12 meseci imaćeš poplavu raznih aplikacija gde je u pozadini jednostavno ChatGPT. Manje više u svim oblastima. Naročito u oblastima koje su, da kažem, fundamentalno zasnovane na jeziku. I ti ako gledaš, pre neki dan sam dobio neko istraživanje iz Morgan Stanleya, gde ti otprilike 89% veštačke inteligencije su baš vezani za LLM-ove, za taj large language model. Da je to suština, pa onda ide video sa nekih 8-9% i ovih par procenata koji ostanu su vezani za audio. Tako da su ljudi baš fokusirani na ove language modela. Pa koji... to će da se jako brzo pretopi na audio, jer je glavni biznis u nekoj kućnoj varijanti za sledećih 10 godina će biti, i već jeste, samo što kod nas nije zbog engleskog, ali ona audio kontrola sa Sirijem, sa Alexom, ma da, evo, sa onim, ali evo koliko znači, su oni, samo će oni bolje razumeti, jest, koliko jest. Će oni bolje razumeti, ma daleko bolje, uz sve ovo. Daleko, rapidno se menja i ti, mislim, osnovna stvar, ođeš ono što je ljudima ovde bilo čudno kod nas, uđeš u ChatGPT, kuckaš na srpskom, da, hvala Bogu, nema skroz, tu sad ono, to je bilo ljudima nema, naj... i onda ti on vraća ovaj povrat na izuzetno dobro, mislim, milion grešaka, milion problema ovoga, ali šta ljudi ne mogu skontaju, mislim, kao i dete tvoje koje, znači, uzme, pogreši, znači, na toj grešci nauči, idemo dalje, tako i ovaj sistem uči veoma brzo, samo što ima toliko inputa, a on, mislim, a taj, da kažem, taj model konkretno ChatGPT je sada sam u odnosu na gomilu ljudi koji stavljaju tu, ne stavljaju više inpute nego postavljaju pitanja. Sada to, ja sam za tu knjizi imao taj veliki segment, ja sam uvek bio fasciniran pitanjem kao konceptom, samim pitanjem, od samog znaka pitanja do pitanja, jer uvek ono, davno sam provalio da jedino ljudi postavljaju pitanja. Kosmos ne pita pitanja, uranijum ne postavlja pitanje, galaksija ne postavlja pitanja, zvezde, sazvežđa ne postavljaju nikakvo pitanje, jedino Dobro. Ljudi postavljaju pitanja. I mene je pitanje kao koncept me uvek fasciniralo. Dobro, pitanje je put do razumevanja, ne? Apsolutno. I jedino ljudi žele da nešto razumeju, sve ostalo. I uvek su filozofi govorili, pitanje je bitnije od odgovora. Dobro. I sada postaje evidentno, jer sada neće prednost imati onaj koji, ne znam, nija ima najveću databazu, i tu databaza je tu, eno je, iz ovih kablova, iz ovih servera, nego ko postavi pravo pitanje. Da bi kroz jasno, koncizno pitanje dobio pravi odgovor. U tome će sada postati ovaj, čitava igra. Ali i ti promptovi kojima postavljaš pitanja, AI-u su počeli da mnogo više procesuiraju pitanje kao razgovor. Jasno. Zbog korisnika, a prvi neki promptovi koji su bili upućivani AI-u su bili bukvalno kao da ga preprogramiraš. Pa, a sad su sve prirodniji i prirodniji. A pa naravno, vidi, pravo pitanje, onda neki odgovor. Onda opet imaš sledeći set pitanja,
chat ti da neki odgovor. Tebi se taj odgovor ne sviđa, ti postaviš pod pitanje. On kao i osoba kaže, aha, dobro, nisam baš bio jasan ovde. Mm. Idemo dalje. Sledeća osoba koja pita to pitanje dobija bolji i kvalitetniji odgovor. To jeste ideja, tako je kod ljudi. Mislim, mi jesmo napravili tu veštačku inteligenciju u svom liku. Mm. I tako i ljudi uče. Znači, gomila ljudi razgovara sa njima ko ono sa Milicom na kafi. Da. Jeste, apsolutno. I to je... I to zahvaljuju se. Znači. Da, pa hvala. Dobar dan, da. Koliko ima sati? Ko što babe zvale 95, jeste. Znaš. Pa da. Hvala Bogu. Dobar dan, koliko ima sati? Ovo kaže tačno. Hvala. Da, čujemo se sutra. Da. I to je, i sada kažem, ali centralno to pitanje, centralno je opet pitanje svesti, kao što je to pitanje vjerovatno za nas iskonsko, jer kažem, tu svest nikad još nismo definisali, nismo skontali šta je, ne znamo odakle dolazi i ne znamo, kao što David Chalmers kaže, čemu ta svest uopšte u ovom kosmosu. To je u stvari fundamentalno pitanje. Kosmosu ne treba svest, kao što smo videli, Big Bangu ne treba svest. Zakonima fizike, Pitagorinoj teoremi ne treba svest. Ali mi je imamo. Dobro. I sada je paradoks taj šta je svest veštačke inteligencije i da li ikada veštačka inteligencija može da bude svesna. To je, što kažu, ono, pitanje od milion dolara. Pa dobro, ili sad milijardu definicija dolara. Inteligencije bi trebalo da bude da se uči i da se prilagođava novim okolnostima. Jasno. Što je još uvek daleko od svesti. Da. Ali ne znači da u tom učenju i prilagođavanju okolnostima ne može da bude bolje od nas. Neminovno je da će biti bolje. Da, već jeste. Mislim, neminovno je. Sada je ovo isto, evo sad neki razvoj ove, ne znam koja je to, četvrta generacija te litografije, taj ASML koji pravi čipove, već izbacio neko čudo gde sam čip ima veću moć procesuiranja nego ljudski mozak. Znači, jedan jedini čip. Znači, već smo tu. Dalje izbačen, treba ga izbaci, nisam baš siguran. Mm. Dobio sam neke papirčuge tamo, nisam prošao kroz njih. I to je neminovno, to je neminovno. Jednostavno, kada dođu kvanti kompjuteri u naše ruke, naročito u široke narodne mase, to je neminovno. Ali je veliko pitanje paradoksalno, zato što kažem, mi ne znamo šta je ljudska svest, opet imamo dve škole, kažem, da oni će postati svesni, imamo drugu školu koja kaže, ne, oni neće postati svesni. I jako je čudno da možemo se raspravimo o nečemu, da li će oni to imamo imati ili neće. Imamo i podsvest. Da. Imamo i podsvest i imamo varijantu tek da... Tu, pa da. Začkoljice. Tek i tu začkoljica, jer ti novu kreaciju imaš kroz invenciju, kroz zapravo invenciju, inovaciju, iteraciju. Ono što trenutno AI može da uradi, on može da radi iteracije koje nama ne padaju na pamet. To je, pa interesantno, ne znam da si ispratio kako sada u šahu ide sa veštačkom inteligencijom. To, ali to su i dalje iteracije da. Postojećeg više, seta pravila. Nisu, pa vidi. On sad lupa. Poslednja Deep Blue kako je napravljen. Mm-hmm. Deep Blue je jednostavno kako se uči šah, mislim, ne znam ko je bio šahista, šah se uči, naučiš pravila, igraš sa dedom i onda u šahovski klub i oni ti daju onako 4-5 njige i kažu nauči ovo. Nauči sva otvaranja, nauči razvoj, nauči kako se štiti ovaj kralj, kako ste odnose figura i kako se zatvara. Sredina, i tako, ovo za... znači učiš. I Deep Blue je konkretno tako i napravljen kada je pobedio. Znači to je gomila informacija ubačena u poslednji sistemi. I znači ti ništa Deep Blue suštinski nisi mogu da naučiš. Zato što sve što je bilo ubačeno u Deep Blue je bilo ljudsko znanje. Koje on jednostavno manipulisao toliko brže i bolje da je uspeo Kasparova da obriše. A sada je drugačija priča. Poslednji sistem je bio, oni su samo mašinu rekli, ovo je šahovska tabla, ovo su figure i ovo su pravila. Ćao. Tap, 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 šta se desilo? Totalno novi način razmišljenja u šahu. Sada Magnus i ova ekipa uče od veštačke inteligencije novi način razmišljanja o šahu koji veze nema. Vidi, ja nisam toliko duboko u šahu da baš znam detalje, ali mi je jasan koncept. Pa to je isto i ono što su majstori borilačkih veština govorili, da se više plaše neko ko ne zna borilačke veštine nego neko ko zna, znaš. Jer će im doći, da. Jer ovaj, ko zna će koliko toliko da poštuje neka pravila. Da. Ovaj, to sam vidio. Ali opet kažem,
Čak i po tom sistemu on se kreće unutar seta pravila. On baljezga poteze, pa vidi, apsolutno, pravila su igra se šah. On pravi variacije koje su potpuno... Jeste, ali jednostavno otvaranje, on vidi, krenulo se otvaranje koje nikad u životu nikome nisu pala na pamet. Da su, naravno, misle da, da, je to, da je to totalna glupost. Ali opet on vidi toliko unapred da je to otvaranje sada mnogo logičnije nego sva otvaranja do sada. I jako, i to je sada, to je ta razlika u toj veštačkoj inteligenciji samo pre 10-15 godina i danas. Da, ali ovi language modeli mislim da su još uvijek na nivou iteracije. Znači da. Nešto pa ajmo dalje iteracije. Bogu. Još uvijek u smislu kreiranja nečeg novog, čak i ovi video i ovi vizualni modeli su na nivou iteracije od postojećih stilova. Ne, ne, ono što kaže se promenilo je jednostavno, ok, ti mu zadaš nešto. Ti kad uđeš chat GPT, on čeka pitanje. Čeka, ne radi ništa, paf. Ali ove stvari koje su subacivale, naročito ovim velikim firmama, kao što su Meta, Google, Facebook, imaju dva sistema koje su krenulo da komuniciraju totalno bez ikakvog inputa i na svom sopstvenom jeziku, pa su odlučili da ih isključe. Zvali su ih Alice i Bob. Alice i Bob su prestali da komuniciraju engleskom, krenuli su da komuniciraju na jeziku koji niko ne razume. Samo inicijativno. Prvo, komunikacija na jeziku koji niko ne razume, tup. Znači, čemu to? I druga stvar, znači, niko ti nije dao prompt, niko te ništa nije pitao. Samo, zašto ti pričaš? Znači, imaš neku inicijativu. Kad imaš dete, da... pa ono starom odnoš, ono, čuti. Da, sedi i čuti, niko te ništa nije pitao. E, sada, kao svako dete i ta veštačka inteligencija će prvo da čuti, a onda neće. Da, odakle mu inicijativa? Pa da, odakle mu inicijativa? Pa evo, odakle inicijativa da stvori sopstveni jezik. Čemu to? Znači zašto? Zašto bi ti i ja sada, na primjer, ne znam, ja uđu dva Engleza, mi pričamo na engleskom, odjednom imamo potrebu da kažemo nešto što oni ne treba da razume, jel tako? Prebacit ćemo se na srpski. Pod nekim, ono, smatramo da oni ne znaju srpski i tako ćemo. Znači zašto su se logi, znači prebacili su se na neki nepoznati jezik da ljudi koji ih posmatraju ne mogu da razumeju to. Znači već se dešavaju stvari koje su... koje vode ka tome da zaključimo da imaju svest. I kažem, to se nekima sviđa, nekima se ne sviđa. Moj stav je, nebitno je da li oni fundamentalno imaju svest onakvu kakva je naša svest, kakva god ona bila, pošto ne znamo kakva je. Ali je bitno da je rezultat njihovog ponašanja ponašanje osobe koja ima svest. Ponašanje osobe koja ima svest je nepredvidivo. Osnovna stvar kod kompjuterskih, znači jezika algoritama, ja sam kao klinac programirao, pravio šta je zadatak algoritma, da uvek pošta da procedur. Isti rezultat. Kao što Pitagorina teorema je tačna ovde, evo i onaj Voyager je izašao iz sunčevog sistema i dalje Pitagorina teorema stoji. Znači, verovatno stoji u ostatku kosmosa. Svaki algoritam kompjuterski, kada ga pustiš, on nikada nijedan nije ispao. Znači, nikada nismo bili u stanju da, ono, napravimo algoritam koji je, da kažem, kompletiran i koji ispadne iz svojih šina. Veštačka inteligencija ispada iz tih šina. Zato što ljudi ne mogu da skontaju kako Lisp funkcioniše. I dalje gomila ljudi koji nisu radili na tome, ne mogu da, pa da, ali opet mu nije, pa nije mu zadu, to mi jeste lepota Lispa, zato što se Lisp vraća na stare procedure i dozvoljava da se ti algoritmi koriguju kako god hoćeš. Sad je gomila novih i na Pythonu, što je još brže i još dalje preciznije. Brže, to je samo zašto smo mi, da kažem, nepredvidivi, pa mi smo nepredvidivi baš zbog te svesti. Zato što imamo, naš mozak ima neverovatnu moć procesiranja podataka i zato i mi u suštini stvaramo nove algoritme verovatno nekada u nanosekundi, to mislim, to sada i nije do kraja ovo istraženo. E, ka tome idu sad ovi novi kompjuteri. E, sada ti i dalje možeš, da, doista isprogramirano. Pa dobro, ceo kosmos je, ja jesam determinista neki, ja smatram da je ono svet počeo sa Big Bangom, završit će se onako kao fizički završiti i da je neminovno se sve odvija onako baš kako se odvija. Tako da, to pitanje svesti je tu, ali po meni nije centralno, jer će oni neminovno izgledati kao da su svesni. Svidalo se to nama ili ne. Još od Dekarta imamo taj moment da ti si samo siguran u svoju svest.
ti samo znaš za sebe u ovom svom, da kažem, intelektualnom okruženju. Nikada ne možeš da znaš, čak ni rođeno dete, ne možeš da uđeš u glavu rođenog deteta. Možeš da posmatraš da ovo, da budeš nevjerovatno inteligentan, da procenjuješ te, ali suštinski ti nisi u glavi svoga deteta, ti si samo u svojoj glavi. I samo za sebe 100% znaš da si svestan ovako kako si svestan. A onda ući tek u neke kompjutere i stavljati se u tu poziciju i donositi konačni sud da li su oni svesni ili ne, je jednostavno komplikovano. Komplikovano u najmanju ruku. Kad pogledaš na neke psihoporemeće, kad nisu sigurni ni u svoju svest. Pa nisu, evo, pa zato je svest jako, jako čudna. Kada uđeš u tu, mislim, David Chalmers se bavio to, da kažem, filozofijom uma uopšte, mislim, uopšte um ljudski. A fundament uma je neka svest, da kažem, ona svest, samo svest, ovdje kako god hoćeš, je nevjerovatna oblast. Je nevjerovatna oblast zato što smo sa ove fizičke, sa ove strane, sa neke metafizičke strane, mi to kapiramo jako dobro, ali sa fizičke strane veze nemamo šta je to. Veze nemamo. Mi znamo šta je neuron, znamo šta je mozak, znamo šta je ćelija, znamo šta su ganglije, ali veze nemamo. Zašto je svest tu, kako nastaje i nestaje? Imaš ljude upadnu u komu, probude se za pola sata, ljude upadnu u komu, probude se za 30 dana. Neko se nikad ne probudi, neko je polubudan. 1000 iteracija jedne stvari. I kako je ko doživio taj proces? Da, to je nevjerovatno kako je. To su te različite stvari. Jeste. Šta se dešava? Jeste. Interesantno mi je da istražuješ i deo priče šta se dešava kada nemamo struje. Da, to je to me uvijek fasciniralo. To je super trenutak. To je jedna od mojih nekih vežbi sa ljudima. Volim da im postavim pitanje kao šta biste radili u svetu bez struje? Znači posle nekog EMP-a ili masovnog gašenja. Struja je ona stvar, znaš kako, mislim, svako sad, evo, pročitao si knjigu, pa vidiš ti kada uđeš, ti čim uđeš u neku strukturu koju su ljudi napravili, šta ti očekuješ da tako kreneš? Pa šta, tražiš prekidač neki. Jer već smo, mi smo već generacije debelo i kad izađeš. Okružen, isto kad izađeš. Imam naviku, pa ti otac moj pokojni gasi, alo bre, gasi to svetlo bre. Nisam ne ja, samo to, ja ostim decu da se kupaju bre u kadi, ugasim svetlo na izlasku iz kupatila, zato što sam naviku da kad izađem iz kupatila ugasim svetlo, klik. Znaš. Znači klik, jeste. I onda samo se čuje iz kupatila, ta, da, slavno, ta, da. Vratio si se u mode, kad nisi imao decu, kad si bio. Ali to je tvoj modus operandi, znači struja je u nama. Znači, bukvalno struja je u nama, konstantno, non stop, gde god uđemo, mi se hvatamo za te prekidače, mi klikćemo, sve što kliknemo, svako dugme koje kliknemo je vezano suštinski za struju. Jako je malo dugmandi koja nešto analogno danas radi, ne znam ja kao ti, ne znam ja, ne mogu, možda neka pumpa, nešto isneš, pa drndaš pumpu, ali svako dugme koje pipneš, ono je povezano na neko strujno kolo i obavlja neku funkciju. I mi struju uzimamo onako zdravo za gotovo. To je meni, prilično, to je fascinantno. Znači, nama je to si dobro rekao, pa bukvalno kao vazduh. I to je sada, ja kažem, naravno, evo u ovom našem modernom svetu, Srbija, Zapad, kako god, to je kao, to je nečuveno. I kada čitamo nekome, na primjer, tako kome su istručili struju. Još trening sa restrikcijama. Da, još mi... Još džene, ono... Vidi, ja sam učio bez struje. Mislim, ono, ja sam učio ne non-stop, restrikcije su bile ozbiljne. Još smo mi živjeli na Petlom Brdu, prvo pevac ode, onaj predgled je ko te pita, ovi u centru svi imaju struju, pa bukvalno sednem na bus, pa... Koliko toliko imamo. Da, pa ti znaš koliki to haos odmah napre. Da. Da, vadi sveće, ovo, ono, koliko je život, ono, i to, i to je trajalo, da se ne lažemo i to, mislim, nekad je trajalo par dana, uglavnom su restrikcije bilo ono 4 do 8 sati, pa znaš koja je muka. Danas su jednostavno sva deca, znači tvoja deca, moja deca odrastaju, to je normalno struje tu, to je nešto, kaže, kao si rekao, kao vazduh. I ona se očekuje, i evo koliko se šok, mislim, koliko se društvo podigne kada neko nema struju. Jer tako, nekome su isključili struju, svi se dignu, skupljaju se pare da se to, kako to, to. Znači, struja je skoro postala pa pravo. Nije privilegije. Iako je deo ekonomskog sistema, ima svoj trošak. Ali struja polako postaje pravo.
I samo je pitanje momenta i zato sam se i dotako teg i onda sam uvezao u celu tu priču da je u stvari struja fundament i struja jedini način ako veštačka inteligencija krene da talasa, kako možemo da se obračunamo s njim, moramo da isključimo. Ali je zanimljiv i drugi scenarij, znači koji nije sad u tvojoj knjizi, da. A to je šta se dešava sa čovečanstvom bez struje? Sad zamislimo da... Pa vidi, totalni Armagedon po meni, da, da, zato što jednostavno toliko... I posle tog Armagedona, okej, okay, inicijalnog Armagedona, naravno, znači a dalje kažem, šta vidi, ljudi, koji su to skillovi? Ne mislim Armagedon, pogrešno sam se verovatno izrazio, naravno, ali, nije neki ono... Stvari zavisi od pa prvo, struje, kada to sve prođe. Života, dužina našeg života zavisi od dve stvari koje su izuzetno bitne, od zdravstvenog sistema i od struje. Ali daleko više od struje nego od zdravstvenog sistema. Mm-hmm. Znači, osnovna stvar kako su ljudi produžili život u srednjem veku, pa krenuli su da peru ruke. Mm-hmm. Znači, pranje ruku ti prodiže život od 20 do 40 godina, verovatno. Mislim, nema i baš ono tačno istraživanje, ali to je onako odokativno. A onda ti svi ovi, ti da bi mogao peraš ruke uvoliko koliko ih mi radimo, ti moraš da ima struju. Pumpe pokreću ovo što tebi va... Nemoš znači, da dobiješ ne toliko vode. Ili da živiš pored neke reke, pa ne znam, da ideš u reku, da se van... Ali ljudi kad su živjeli pored reka u nekem, i dalje nisu imali to, znači nisi imao sapon i tako dalje. Znači, opet je to struja. To što živiš u konstantno nekih, na nekih 20, 21, 2, pa to je naj... To, znaš, kad imaš akvarijum, pa imaš optimalnu temperaturu, pa se to nešto zezne, pa sve ribice pocrkaju. Tako smo i mi. Mi sada živimo u na najoptimalnijoj mogućoj temperaturi. Pa upališ auto na istih ti 20, 21, pa uđeš, pa onda pa pretrčiš do auta na minus 7 pa ti i unesvestiš se. Da. Iako su ljudi realno živjeli na tih minus 7. I to su sve, to je sve struja. Znači, naš životni vek, činjenica, sad mi živimo 70-80 godina, Japanci skoro 90, je vezano za struju. Znači, struju, jer struja pokreće sve te aparate oko tebe. Znači, pokreće grejanje, pokreće hlađenje, čak i leti, jer tako. Evo, kako ne, leti još malo, sam te da prekinem, ali... Naravno, evo, mi kad smo bili klinci, kako klima, to nije postao. Ja sam vidio klimu prvi put u Americi, kakva je crna klima, nisi ono, leti, otvoriš prozor, ono, bude vruće, što kakve veze ima, ono, što kaže moj čale, pa otkri se genije, šta ti kaže? Šta sad? Pa rekao, ne mogu u kožu, pa nema veze, onda došao u Ameriku, ono, klik, ono, au, bok te maza, video. Wow. Da, i evo, sada svi živimo, znači ti konstantno živiš na najoptimalnoj mogućoj temperaturi, imaš načine da se opreš, da se brineš o svojoj ličnoj higijeni, to ti u suštini najviše produžava život. I onda naravno imaš medicinu i gde jednom se nakašlješ ono, ili kineš odmah da je kljukni se, to sve vrati na neku normalu. Ili u laboratoriju. Da, ili da. I vidi, jednostavno to je, struja je postala jednostavno to, malo pre si rekao, kao vazduh. I zato taj moment kada ne bi bilo struje bi bio apsolutno katastrofalan. Ne samo to kao neki rat, nego apsolutno bi bio katastrofalan, jer ono za jedno 6 do 12 meseci prvo taj životni vek bi rapidno krenuo krevo da se seče sa 70, 60, 50, 40, ne bismo vjerojatno udarili baš 22 godine kako je nekada bilo, ali bi došao jako blizu ovoj to situaciji, zato što jednostavno energija koja je potrebna za ove druge stvari kao što je zdravstvo, medicina, svi ti lekovi, znači, ne bi imao energiju da stvoriš sve te proizvode. Tako da struja je tu s nama da ostane ili da je nema kad nas baš ne bude bilo. Još uvijek nismo došli do tog nivoa, sad sam skoro slušao, ne znam tačno koji je izvor, kaže mi u stvari ne živimo duže, nego umiremo duže. Pa, vidi mi to, još uvijek nismo produžili onaj deo životni, da se smatramo zdravijima. Mi još uvijek nismo unapredili ljudsko telo kao takvo, svoje okruženje i ostalo. Mi smo samo produžili onaj period 40-50, pa koliko će dalje to da se nastavi. Pa vidi, biološko telo... Neko prošlo, znaš. Biološko telo, kažu, naše može da drži tu 120-130 godina, kada bi radio neku optimizaciju, ono živo savršeno i ono sve je stalno kontrolisano zbog procesa starenja. I tu ozbiljno tehnologija. Sada se radi na vecu kod nekih miševa uspeli da zaustave proces starenja. I to je sada taj moment, zato se ova moja knjiga završava tako kako se završava, da ne pričamo baš kako se završava, ali se završava na taj način koji je opet fundamentalno
filozofsko pitanje, pa čak možda i ljudski zahtev, to je želja da se živi večno. To je fundamentalna ljudska želja. I fundament svesti ljudski je ta želja. A ta želja počinje od Gilgameša, čovječe. Pa vidi, dalje, znaš, dalje sa Gilgamešom krenula svest ili ranije ili pre. Vidi, ja imam, evo stalno pominjem tog našeg mačora, imamo mačora jednog malog koji nam haos pravi od kući života. I meni, ja se uvijek zezam, jasno mi je da on ima svest i to onako svest. Svako sranje koje napravi, on je veoma svestan šta je uradio, ali isto tako onako zadovoljen, kao neki mali vragolan. Ali, na primjer, ne mogu da spoznam da on ima tu neku, da ima neki fundamentalni strah od smrti, jer baš nije u stanju da se isprojektuje kao ljudi što su u stanju da se isprojektuju manje više od ovog momenta do nekog kraja života, šta god taj kraj život bio. I to jeste neka naša odlika i razlika od ovog drugog animalnog sveta po tome što smo mi u stanju da se isprojektujemo do smrti. Evo ti ja sa sednemo, možemo da zamislimo sutra preko godina, ovo, deca rastu, mi starimo, umiremo. Znači, ta spoznaja o smrti je isto tako vezana za to, za svest i za taj visok nivo ljudske svesti koji nas na kraju dođe do tog pitanja, uf, bilo bi bolje da živim večno. Da, ali nekim ljudima da, nekima ne. Pominješ i Highlander, Who Wants to Live Forever? jeste, Highlander, da, Who Wants to Live Forever. Šta ti sve inspirisalo za knjigu? Ima dosta onako interesantnih stvari. Pa vidi, najviše taj neki moj filozofski rad, egzistencijalizam. Prepoznao sam Hararija, prepoznao sam malo Matrixa, malo Terminatora. Da, malo Master Terminatora, ja se nadam Kamija, Blade Runnera, da, vidi, ja sam opsednut. Pa nadalje. Da. Naslov je Blade Runner, ne? Pa vidi, naslov je u stvari vezan za singularitet. Za ono, pojem singulariteta, kada će ti kompjuteri, da kažem, da blisnu. I onda sam ja na engleskom, pošto sam knjigu napisao na engleskom, došao sam do tog glagola, to be blissed. To je nekako možda i na sve. Znači, taj moment blisa, ono, apsolutne spoznaje. Aha, i onda znaš da je Windowsov onaj background se zove Bliss, da, po ono nekom jest defaultu, onaj standardni, onaj zelena. Standardni zove se Bliss i to jeste kao neki moment fizičko-intelektualne spoznaje. Aha, aha. I onda ja nekako singularitet i singularity, taj sam termin je nekako glomazan i na engleskom i na srpskom, kažeš singularitet ili singularity, dok ljudi izlome jezik, i onda taj neki bliss je bio moment za taj naslov, i onda sam čak i izmislio tu reč blissed, kao to be blissed. I onda kad smo dumali ja sa Markom, imao sam nekoliko verzija i onda je blistanje izletalo kao neki moment, da kažem, moment kada će kompjuteri da kažem, intelektualno stvarno zablistaju. A znaš ono kad Roger Hauer dođe kod kreatora i kad pričaju ono i kada kaže sveća koja sija duplo jače traje duplo kraće, znaš, kada ovaj priča o tome zašto je ugradio onaj fail-safe mehanizam u njih i zašto oni u stvari stare i mogu samo da funkcionišu par godina. Jeste, vidi, ja sam imao utisak kad je ono rekao kao ti si blistao mnogo jače od svih drugih. Znaš, ja sam mislio da je to bio ono razlog za blistanje. Vidi, podsvesno, verovatno, ja sam opsednut Philip K. Dickom, njega smatram, on je moj Šekspir. Ne čitam Šekspira nešto mnogo, ali sam opsednut Philip K. Dickom i njegovim radovima i mislim da ono Do Androids Dream of Electric Sheep je neki, da kažem, postoje neki filozofski standard unutar sci-fi-a. Kao neka ideja, onda i ta naravno pretvorena u taj Blade Runner koji je postao kultni film, iako je Filip bio popizdeo kad je video. Nisam to ispitio. Pa da, nije on. Dobro, on je živo u tom nekom svom svetu, naš punom gomila bre, ovih pisaca u stvari ne vole da im se fobija, puno tableta, puno svega nečega, on je živo jedan onako baš ultra alternativni život, tako da su te njegove, mislim, fobije i te paranoje su ga pucale, pa
I onda kada je video, ja mislim da sama ideja o filmu je njemu bila, bila neprihvatljiva. I mislim, ja generalno, ja nisam vizualna osoba. Ja sam, ali ja, ja sam celo prvo poglavlje skroz čitao kao, kao film. Kao film, da. Da. Znači, bukvalno. Pa vidi, meni se i priče razvijaju u glavi kao film. Ali nisam vizualna osoba. Ja, na primjer, ja ne gledam film uopšte. Ovaj, poslednjih 5 do 10 godina, ne znam da koliko sam sklopio filmova, to sve zajedno. Znači, generalno nisam vizualna osoba, jer mene vrti mašta, ono, od uvek me vrtila mašta i onda, znaš, ja kad pustim taj film u glavi, ne mogu, ja gledam film, ja krenem, mene žena tere, kaže, ja moram sedem ovako, ja samo pičim film u neku drugu priču, samo ništa, ne mogu ti prepičam, ono, ne mogu ti prepričam scenu našte, da li je brown ili plava posle 10 minuta, kamoli to radnja, ko je kome šta uradio i kako. Ja sam filmove gledao do možda neki tako 30. godine, onda sam baš... Mi zavisi od filmu do filmu. Da, jednostavno nije moj medijum. Ja imam onaj trip da totalno idiotski moram da gledam do kraja da vidim zašto je neko uopšte da, ovo snimao. Ja sam tako nekad čitao, zbog moje majke sam čitao knjige nekad tako, morao sam završiti svako, onda sam i to prestao da radim. Da, nekako jednostavno. Ali jednostavno nisam vizualna osoba, nisam, znaš, ništa me vizualno ne privlači, to je po tome, znaš, nisam jednostavno, ništa me, pisana reč me impresionira, zato se vjerovatno i mlatim sa ovom filozofijom, ali jednostavno vizualno ništa, više, vizualno ništa više. E vidiš, ja sam... Ne umem da prepoznam koja je zgrada lepa, koja je ružna, znaš, ne znam auto koji je lep, ružan, sve mi to nekako isto. Ne umem da tu napravim neku diferencijaciju. E sad ja ne znam koliko je knjiga verna, odnosno koliko je film verna adaptacija, da li androidi sanjaju električne ovce, to je knjiga po kojoj je nastao Blade Runner. Ta cijela priča o fail-safe mehanizmu ili ti u tome da oni penzionišu androide posle nekog vremena, to je jedna tema. Druga tema je... zakoni robotike Isaka Asimova. Jeste. Da robot ne sme napasti čoveka, da robot treba brani sebe ako to nema veze sa prvim zakonom i treće je isto u tom nekom fazonu i isto mora da se poštuje drugi i prvi zakon. I Satya Nadella je isto valjda definisao neke zakone. Interesantno da IT-evci to ništa toga ne primenjuju. da, skroz. E sad, koliko je moguće i koliko bi trebalo unapred planirati te neke fail-safe mehanizme, te neke mogućnosti za zaštitu? Pa vidi, i ideja moje knjige je jedna od osnovnih ideja popularizacije ove ideje i približavanje, da kažem, širokim narodnim masama kako bi se ubrzao taj proces regulative i stavljanja veštačke inteligencije u jasan zakonski okvir. Problematika, jako malo imamo zakonske regulative vezane za... Jel može to se pokrenuti roman? Pa vidi, ovi filozofi to pokušavaju 20 godina pokrenuti, bez uspeha. I moja ideja jeste sa, u nekoj toj korespondenciji je vidi, znaš, meni kao nekog filozofa ovaj filozofi u mind i ta dela profesora Chalmersa su briljantna, ali vidi, to je jedna strana, čitaš je nekad ceo dan, znaš, jednostavno to su relativno kompleksna, nije to više kao Hegel i Kant i ona nemački idealizam i ona ajde, da ne vređem baš one glupiranje pa piskaranje na 30 strana, ono što možda kažeš manje više u 3 rečenice, ali su koncepti jako kompleksni, su vezani direktno za fizičku nauku. Vezani su za medicinu, za biologiju, za neurologiju i tako dalje, tako da je sve to uvezano. Ti današnji filozofi su dosta i tehnički potkovani i onda jednostavno ne možeš da očekuješ da će ljudi da čitaju te stvari. Ja sam radio na toj istoriji filozofije veštačke inteligencije dugo, ali nikoga to ne zanima. Zato mi je super kako si uklopio sve neke najinteresantnije stvari koje su važne. Pa ono što ja mislim aktualno u ovih poslednjih, ja kažem, 10 do 15 godina i kako se sve nauka se dosta promenila u poslednjih 10, vidi, od svega, od antropologije do medicine, do neurologije, neverovatno mnogo novih stvari, neverovatno mnogo otkrića i jednostavno mnoge stare teorije padaju u vodu, pojavljuju se nove. I sada i u ovom momentu si imao taj moment, uvek ponavljam to,
još je ovaj Max Planck rekao, kaže, pa znaš kada nova teorija zauzme svoje mesto u društvu, kaže, pa kad umru svi ovi stari profesori koji se drže stare teorije. I ono što je ubrzo shvatiš kako se baviš ovim temama, ja nisam i želao formalno da ulazim u akademski krug, jednostavno nisam imao vremena, niti moj način rada podržava taj način funkcionisanja, a imao sam neke izvore prihoda da mi nije baš bilo potreba neki profesorship ili nešto tako. Taj aspekt filozofije veštačke inteligencije dugo bio, postoje diskriminacija protiv tog, jednostavno, zato što jednostavno akademski krugovi, ti filozofski krugovi unutar tih univerziteta nisu prihvatali ljude kao što su David Chalmers, Nick Bostrom, Ray Kurzweil i tako dalje, tako dalje. Zbog jednostavno noviteta teme. I zato što ti kada gunaš jednu temu i zahtevaš da ona dobije svoje... Odbaci kao strano telo. Apsolutno. Onda njihove neke stare teme nemaju više toliko mesta i su totalno istisnute. I onda je to bila jedna borba koja se u poslednjih pet godina intenzivirala, zato što veštačka inteligencija konačno dolazi, da kažem, i sad ovim ChatGPT-om je baš, i imao sam sreće što se tiče tog tajminga, to ne mogu da kažem, zato što verovato pre 10 godina ova knjiga bi bila ok, super, ali šta je interesantno, naprimer, ljudi koji su pre toga čitali knjigu, pre nego što je, da kažem, izašla, neke starije generacije, znači, klasični ljudi, ja ne volim kompjutere, telefone, znači njima razgovor između dva krona je jednostavno, ja mislim da većina njih nisu ni pročitali, ako su mi rekli da jesu. Jednostavno, nisu u stanju da se ubace u taj film. Jednostavno, to kao razgovaraju dva kompjutera, pa to nisu, znaš. Još ako si navikao na određenu knjiženu, jeste tako, znaš, to nije devojčica, on nije čovek, znaš, jednostavno, ne mogu da se... I naravno, reakcija mlađih generacija je nevjerovatna. Zato što oni mogu da se ubace u taj razgovor i mogu da skontaju kako dva kompjutera komuniciraju na jasno svestan način. Da, interesantno. Meni je bilo čudno da oni imaju različite karaktere, različiti kompjuteri. Taj da je meni nepojmljiv, zato što ja znam kako funkcionišu bezlično. A ja vidi sad, na primjer, neku staru generaciju od nas, ljudi koji su totalno operisani tehnologije, njima je to totalno neprihvatljivo. Kako kompjuter ima ličnost, to je ti normalno. A klinci ovo sad želim se javaju, to 18, 19, 20, to je to. To mi ja pričam, ja kao... Znaš, ja... Pričam sa mojim kompjuterom, čoveč. To je jedan da pričam. Ja moram pričati sa mojim kompjuterom. Tako ja kažem, kad sam odveo, bio sam sa ženom, sa mojim suprugom. Fenomenalna je ovaj predstava. Ja mislim, Bal de Paris ili tako nešto se zove. U sklopu ovoga festivala Dance sada koji se dešava u Beogradu. I bili smo na toj nekoj VR predstavi, to smo pričali pre ovaj podcasta. Ništa, vas 10, to traje 40 minuta i ono ide u talas, ima 10 ljudi, oni zakače celu skalameriju publici, nas je samo 10 ljudi u publici i 3 glumca koji isto imaju i kreće VR haos, mislim, ono stvarno, ali na neki umetnički način, to su neki, mislim, stvarno svako treba da pogleda i onda moja žena koja nije sklona to kompjuter i, znaš, ona to ništa ne voli, niti igrala igrice i onda stalno ova dvojica igraju igrice, ti... I ona je prvi put ušla u taj svijet. I onda smo mi bukvalno izašli iz onog Balkana, tamo da išli smo neku večeru, ali smo bukvalno se šetali ono pola sata, što kaže ono dazed and confused. A naročito ona koja je prvi put, i ona kaže, pa ovo je nevjerovatno kakav je ovaj svet. Pa rekao, možda shvatiš, oni kad igraju igrice, oni su u tom svetu. Pa ona kaže, pa nije, pa dobro, nije VR, oni imaju veliki ekran i oni su deca, znaš, njima je mašta na totalno drugačijem nivou nego naša. I oni su ubace u te avanture, u te... u te likove, u te Minecraftove i tako dalje. U taj svet. I onda je taj, a ona kaže kako je fantastičan ovaj svet. E, shvataš da je njihov svet isto tako fantastičan, ako ti uporno ih vadiš iz tog sveta i zahtevaš da budu prisutni u ovome. I mogu da promene svet na klik. Na klik, da. Ako žele nešto drugo. Jeste, jeste. Ja sam, na primjer, nisam imao, vidi, ono što ja pokušavam, naravno što sam mladi, ja uvek dam sve od sebe da razumem, ono, sve od sebe, pokušam sve svoje predrasude tu da bukvalno isečem, ono, činjenicu da imam 50 godina, to pokušam da izignorišem, što nije, i na primjer, meni je Minecraft bio, ništa nisam mogao skontam u tom Minecraftu. Dobro. Da, i to mi je bilo čudno dok...
Ali ja mislim da me nervirala me ta grafika, znaš, mi kao klinci, ja sam prvo krenuo s onim pongovima, pa Commodore 64. Pa smo 64, prevazišli smo pixel grafiku. Da, mm-hmm. I to je mene stalo, dok ja sad opet nisam naletao na ove klince, da kažem, mislim, klince, nisu klince, momci 20, mm-hmm. ono, 3, 4, 5, 6 godina koji su iza, on kaže, pa da, ali ti ne možeš da shvataš, u Minecraftu ti stvaraš svoj svet. Ti ga... Zato oni stalno čujem to, builduju, nešto builduju, ovi moji klinci builduju. Ovaj, buildovanje u moje vreme je bilo nešto drugo. Ovaj, oni, i jednostavno, tek sam u zadnjih, ja mogu kažem, godinu dana skontao zašto je taj Minecraft toliko popularan i zašto je klincima toliko i zašto su oni spremni da upale YouTube i da gledaju kako neko drugi igra Minecraft. To mi je tek bilo ono vrhunac ludila, ali eto, i to sam nekako, ja mislim, skontao, zato što je njima izuzetno bitno da budu u tom svetu i da ga oni stvaraju od nula. Meni e-sports nikad nije bio problem, zato što sam ono to doživljavao kao što mi volimo da odemo da gledamo neku drugu kako igra fudbal, to je veoma slično, samo što ta igra neku video igru ispred sebe. Tako da taj deo sa streamingom video igara mi nikad nije bio problem. A ovo za Minecraft, znači ogroman pozdrav za Gligu, ekipu iz Niša, znači kad su klinci iz Niša napravili neki deo tvrđave, da li Ćele Kula ili nešto iz Vini Gligo i ostale ekipu. Ja mislim da jeste Ćele Kula, to sam vidio, da. Znači to je bilo na festivalu nauke. Znači kad su napravili, kao, koliko u stvari možeš da neke takve stvari primeniš u realnom obrazovanju i na neki kreativan način i da... Pa vidi, sada mi je stvarno nešto naprave. Ma naprave, ali ono što kažu from scratch. Da, da. To nije ono, znaš, mi smo imali one modele aviona i okej, super, on ti da sve one delove plastiče, to ti sve manje više gotovo, imaš onu mapu i ti klik, klik, klik i za 20 minuta se sklopio. Ovo je, a ja sam se onda ložio kao klinac, kao aj sad da pravim modele i brodove, ali ono, bez tih setova, nego ajmo, idemo, ajmo da crtam, ajmo ovo, ajde idem kupim one lestice, onda znaš, imali smo one testrice, i onda ti shvatiš ko je to mu kartantala, brate, papir, ma pravio sam neki vikinjski brod, ja mislim da ga dve godine pravio drndo, znaš, dok ti, i onda te shvatiš koliki je oni napor intele guraju to. I da oni, brate, stvore te svoje svetove. I sada, ako to baš ništa ne kapiraš, razumeš, i on, a još imaš taj, ja mogu slobodno kažem, retardirani stav, ono, šta je to, ovo, ono, znaš, ono, ta, tipično, ono, tipičan, budeš tipičan matorac. Ovaj, onda stvarno mašiš poentu šta oni tamo u stvari rade. Ovaj, i onda sam, ono, baš, ono, kada mi je baš taj Luka pokazao na par mesta, vidi šta su klinci napravili Minecraft, čovjek, daš, ono, zato što, znaš, ti to gledaš, ja to pogledam, dva minuta, on to nešto builda, neke, i onda ja tu, i onda kad se ono odmakne tek od toga, aha, to ti praviš tvrđevu, ili to, ili da, farm, da, da. Ili ovo, ili ono, znaš, i onda sam, ali kažem, vjerovatno me to nerviralo, me ta grafika me nervirala, jer ja sad volim da gledam avanture, ovaj, pa starije igrate neke avanture, to je grafika ludilo, ono, veliki TV, neki zmajevi, čuda, ovo, ono, jednostavno tako, ja mislim da je moja žena sad malo onako otvorila se njoj tak čakra neka za te igrice, u smislu da malo bolje razume, jer je prvi put bila fizički u tom. Potopljena u neki drugi svet. Da. Jer smo bukvalno ušli, smo li stavili, onda ti si kao neko ballroom, onda ti uzmeš neko, imaš 30 avatar, uzmeš ti od jednom puf, evo ti si taj avatar, ideš, to je jedan map, mislim, to je jedan mali prostor, ovaj, ograđeni, ali ti levo, desno idi, pa sedneš na brod, pa vetar, pa ideš tamo, pa neko cveće, pa ti kao papom rišite, kao ti ono miriše cveće, oni sve tim forama, naravno, ti ovaj, da, to da. Sve dočaraju, ali je to nevjerojatno dobro i urađeno na neki umetnički način, tu postoji neka priča, neko dvoje, ovo, ono, i tako dalje. Tako da to je jednostavno svet, ja i kažem, shvataš ti da je nekad njima je taj svet nekada bolji od ovog pravog sveta. I mislim da je nekada, i mislim da je suludo boriti se protiv toga na bilo koji način, jer ja mislim da je ta borba ono unapred izgubljena. Da li u startu poenta u nekom određivanju šta je šta i da znaš prednosti jednog i drugog, da ne možeš da bodeš u jednu krajnost. Jeste. Pa vidi opet ono Elon Musk i ono propagator toga da treba, moramo da ovaj, se bavimo regulativom veštačke inteligencije na ozbiljni način, tu je u pravu i ne znam kad je on to, pre jednu godinu dana, ali rekao, kaže, ne znam, bila je tema, ovaj, tu mi se isto ono, jasno mi je bilo, ovaj, tema je bila obrazovanje, on kaže, pa kaže, napravite igricu od svakog predmeta. I kaže, završili ste posao sa obrazovanjem na sledećih, ne znam, nijakoliko godina. I apsolutno je u pravu.
I meni se skoro me podsjetilo to, ja baš u kolima slušam podcast neki s njim, naravno kad malo pre smo pričali o tome, i moji klinci pričaju o nekoj igrici, ne znam da ti kažem koju. A tema pre toga je bilo, ovaj uči neke istorije, neke Nemanjiće, mislim ne neke, neko Nemanjiće uči, sad ne može da popamti koji, pa kako. Ko je ubio kog brata? Ma vidi, ali ne može ono, ne šest njih ne može pomeša ovamo. A ja odjednom slušam razgovor ovaj 10-13, to je, ne znam, sad ja lupam, Gargamor je došao tamo, ali Twinkle, on se vratio, ali moraš, brate, čestove da iskopaš ispod toga, ali ne možeš samo, moraš kod Tongora da odeš i završiš sve te, mislim, ja lupam imena, ne usetim ničega. I ja skontam da detalji koji oni znaju oko tih likova, oni znaju, tu, znači, kako diše taj lik. Ne samo ovo je, ne znam, ni ja, znali bi Šurnjaju da, Stefana Nemanjića, ono. Baš tako, Stefan Nemanjić, znaju ime, znaju godine kraj. Ne, nego znali bi to, znali odnosi. Znali bi težinu, visinu. Težinu, ono. Visinu, kako izgledao, čime dužinu se bavio, mača. Šta je volio da jede, ovo, ono, znaš, dalje ono, bio dobar s ovima. Svaki detalj bi znali, zato što je delivery bolji. A ti sada kad otvoriš knjigu, evo meni taj stari još pre par godina, kaže, pa tata, pa ta istorija, kaže, pa to je samo kralj, bitka godina, kralj, bitka godina. I onda ti to tako kad im predstaviš, da. Kao, stvarno se pitaš, pa dobro, čemu to? Ali nevjerojatno među mojom ekipom koliko ima ljudi koji sada ono, idu kroz neke YouTube kanale koji su ozbiljni i gde kroz priču je neki deo istorije ponovo ispričan. Apsolutno, pa vidi šta se desilo sa ovom proliferacijom, da kažem, dokumentaraca na YouTube-u. Što isto, baš konkretno kada pričamo o istoriji, ja mislim, istorija nije me iskreno nešto pretrano zanimala, jer način na koji je se predstavlja istorija uči jednostavno izuzetno suvoparan, uglavnom, sem, da kažem, neki briljantni autora koji su uspeli kroz neke, na drugi način da ti ispričaju tu istoriju. Jednostavno imaš sada video koji ti kaže šta su ljudi jeli u srednjem veku. Ti ne možeš kada otvoriš, na primjer, Ćorovića, kažeš, znaš, jako malo je to, to je opet bitka, sastanak, ovo, povelja, ovo. Šta su, kako su ljudi spremali tada? Bukvalno, jesu seckali papriku, nisu seckali papriku. Naprimjer, gledao sam ono, higijena, ne znam, u gradu, u Londonu, vamo tamo, ne znam, 16. 17. 18. veku. Znaš šta me tu šokiralo? Bande je... New York. Koliko bi New York prljav, recimo. Znaš, ono, taj primjer, onda me fasciniralo... A to je isto istorija. Ali mi onda fasciniralo ove Senke nad Balkanom i Peaky Blinders, koji su u isto vreme. Jest. I recimo Kum, na kome smo odrasli, koliko je Kum, ono, studijski urađen i opeglan. Jest. I onda shvatiš kad gledaš Senke nad Balkanom i ove, kad gledaš Peaky Blinders, shvatiš koliko je najobičnija prljavština i blato doprinela ambijentu i koliko je realistično da je to vreme između dva rata tako stvarno izgledalo, a ne onako upeglano kao u Kumi. Pa naravno, nego bila kaljuga, brate. Pa još doskoro je na nekim mestima. Hvala Bogu, zašto je normalno, kaljuga je normalna stvar, znači to kroz istoriju. Da, prvo smo se smijali onim posetiocima, ono kao kad su se, ono, komedija, ono, francuska, ali tako to, šta je jeo? A stvarno šta je jeo? Da li je jeo? Kako se odnosio? Kakvi su odnosi bili, na primjer, brak? Kakav je brak bio, ne znam, pre 1000 godina? Da li je bio isti ovak? To su neke stvari koje su izuzetno bitne, ali generalno kako se uči istorija suvoparno, i onda deci kada to danas, pored ovih alternativnih svetova, prikažeš taj istorijski svet, to je mega dosadno. Tačka. I to ne možeš da izlečiš. Sem, kao što je ovaj rekao. Ali igraju, pa, ali igraju igrice iz srednjeg veka. Pa naravno da igraju. A ja kažem, evo na primjer, srpska srednjevekovna istorija. Imali bogatije teme za igricu. Bukvalno kreneš od cara Lazara, idemo sve. Pa zna, nije interesantnije ceo kosovski boj proći kroz neku igricu, nego kroz to neko pisanije. Koji je suvoparno. Možeš da kreneš odmah od Stefana Nemanje.
Ma vidim, možeš i daj sad i ova sada starija, da kažem srpska, ova istorija koja se bori sa ovom klasičnom nemačkom i tako, sve to možeš da staviš u taj kontekst, ta deca će sve znati na pamet. Da. I to ne, mislim, ta deca, sva deca, će to znati na pamet. Pa onda ću, vratit ću se ja da igram igrice, ako mogu malo o srpskoj istoriji. Napraviš im statistički, ko kontroliše rudnik i Novo Brdo, da ima ono najveće utice nad Srbijom. Vidi, pa napravi, evo, znamo da ono razni narodi imaju svoje... Pokušali su, evo ovaj Pagan Online, on je u stvari nastao, zvao se, inicijalno se igra zvala Kingević i trebalo da bude Marko Kraljević. Da. Tako da, ali to je neminovno. Evo ti kad malo više mitologija, da, ali... Naravno, vidi, ali ti kad razmišljaš sad, ok, škola za 100 godina, 1000 godina, znači to je to. Znači, bit će VR, gledamo tu, sediš sa carom Lazarom, tako za večerom, i pričaš ti je. Tako će biti. I sad samo što je on rekao, kaže, pa dobro, ako znamo koji je krajnji rezultat, to je bila njegova uvek ideja i u biznisima i u električnim, ok, znači svi pričamo 100 godina, da... Za 100 godina samo će se električiti. Pa on kaže, pa dobro, ajde ih napravimo više. Šta pričamo, koji Andrk? Da, ajde ih napravimo. Tako i u ovoj edukaciji, kaže, pa on, nekad bila neka konferencija, šta je bilo. Pa dobro, ako će sve da bude, ako će obrazovanje bude totalno virtualno tako, a šta onda čekamo? Čemu ove knjige? Čemu ovo sve? Čemu časovi od 45 minuta da ono klinci posle 15 minuta izgube volju i pažnju i sve živo? Znači, jednostavno, i taj deo tog nekog društvenog bivstvovanja će morati radikalno da se promeni. Imaćeš daleko obrazovaniju populaciju. Zato što jednostavno način na koji obrazovanje ćeš da jednostavno delivery, ono je klasičan delivery sistem, i knjiga je neki delivery sistem nečega, sedneš pa čitaš, pa se ne kroz maštu boriš sa svim tim aspektima. Ali, isto kao što si rekao da veštačka inteligencija umanjuje broj dostupnih poslova, tako i taj posao, taj način pristupa obrazovanju čini stare predavače starih predmeta, neke predmete moraš viškom da ukineš, neke predavače viškom moraš da ukineš. Predavači, pa evo šta je, čini ih viškom i vidiš šta sam ja skontao. Što opet proizvodi društveni nemir. Apsolutno, ti ljudi će, pa opet kao svaka tehnologija, ti ljudi će morati nađu neka druga zanimanja. Šta je meni uvek bio problem sa klasičnom edukacijom od škole pa i do toga američkog fakulteta? Većina profesora su jako dosadni ljudi. Tačka. Jako je dosadno slušati ih. Suvoparni, nezanimljivi i ne znaju da... Drago mi što si rekao većina. Što nisi rekao svi. Ne, većina, vidi, ja i dolazim, vidim. Ima sjajnih stvari. Da, apsolutno ima sjajnih profesora, ali to je kao, to je skoro pa kao, ne znam, znači ima jedan Novak Đoković, pa ima 2% da. 2000 tenisera ili 5000, 10000 ili 100000. Jednostavno, jako su retki. Jako su retki i ti stvarno imaš, na primjer, jednog Stevena Pinkera na Harvardu. Kako to znaš? Pa ta njegova predavanja, vidi, on kad napravi predavanja, ono, sve puno, brate. I on izbaci na YouTube, ono, ne znam koliko ja pregleda. To je, mislim, to je sve jasno kao dam. A imaš na stotine hiljada predavača i profesora na ovoj planeti koji su mega dosadni, brate. Znači, šta će meni neko da mi prepriča knjigu? To mi, znaš, to je meni uvijek bi, sve veći problem sa tim, zato što jednostavno alternativa je tu. Klinci su u drugom svetu, u virtualnom svetu. I beže od ovoga. A ne na onaj način koji... Nego zato što je mnogi jednostavno smatraju taj svet je bolji njima u tom momentu. Dopunili smo kafu. Šta sam teo da te pitam? Teo sam da te pitam zato što jako mnogo se priča i o univerzalnom ličnom dohotku i o raznim automatizacijama, o tome kako Amerika sa jedne strane se trudi da ima te nisko plaćene poslove, ono, na kasi, naplata putarine i ostalo, dok recimo nordijske zemlje imaju jak socijalni program i više su u fazonu da što pre uvedu univerzalni lični dohodak da bi pokrili celu tu priču. Šta ti misliš o svemu tome? Koliko nas automatizacija, veštačka inteligencija vodi ka tome da će biti neophodan za određeni procenat stanovništva i taj univerzalni lični dohodak? Pa vidi, do sada u istoriji tehnologije, tehnologija je, da kažem, uništavala mnoga radna mesta. Da kažem, primitivna radna mesta kojima, na kojima si
imao izuzetno nizak procenat dodate vrednosti. Šta to znači? Znači ti, ako ne znam ja sada, ovaj plug i ralo su dobar primjer, znači ti, ne znam, uzmeš konja pa zakačiš ono ralo pa se mučite ceo dan da biste, ne znam, obradili lupom 100 metara toga, onda je došla tehnologija, sada znači isti taj čovjek s jednim traktorom može da uradi 1000 puta više. A onda, i to je nevjerojatno, to je 1000 puta veća dodata vrednost, to su ovaj, nevjerojatno ekonomski, matematički, veoma jednostavni koncepti. I uvek se do sada taj strah od tehnologije, da kažem, bio je neopravdan, zato što je uvek prvo tehnologija je donela progres, to je broj jedna stavka. Ljudi su došli do ovog modernog života i progresa isključivo zbog tehnologije. A i svaki put ti si, znači, ako bismo pogledali naš background, verovatno, vratiš se 100, 150, 200 godina, naši su vratno bili neki paori, mučili se, mislim, ono, živeli da se prehrane, da verovatno nisu bili obrazovani i tako dalje. Dok mi danas sedimo u nekom, ovde gde sedimo u tvom studiju, svojim mikrofonima i stisnemo tu mašinu i dobijemo ovu kafu koja je jako ukusna. Ovaj, znači, sve su to tehnološki napreci gde ti sada se baviš nekim poslom koji društveno donosi daleko više dodatne vrednosti nego da smo ti ja u nekom selu zabačenom, gde sada bi se, na primjer, u ovo doba bi vjerovatno se na nekom polju tamo nešto vukli. I za par nedelja će nas gledati hiljade i hiljade ljudi, znaš, tek to. Apsolutno, pa to je ta dodata vrednost. Znaš, to je ta dodata vrednost koju ti sada ovaj, obezbeđuješ za ovo društvo. I to je mnogo bolje nego da se mi sada borimo, ne bili, ti imaš dvoje dece, ja dvoje dece, ne bili samo tu decu bukvalno prehranili, i to je to. Ovaj, to su neverovatni, to su ovaj, to je neverovatan napredak. I zato je zaslužna isključivo tehnologija, ništa drugo. Ne postoji nikad, ja sam tu malo radikal, ne postoji drugi aspekt ovaj ljudskog bistvovanja koji... Ali u knjizi si obradio da je komunikacija prethodila tehnologiji. Komunikacija vidi, uvek, i deljenje informacije između ljudi. Uvek. I uvek je bila u... Uvek smo išli ovim stopama i ta neka komunikacija među ljudima koja je došla iz tog nekog neke plemenske zajednice, pa smo došli do prvih, da kažem, obrazovnih institucija koji su vjerojatno bili trgovi gde se okupimo, pričamo toga, ovaj, pa smo onda imali prve univerzitete gde su ljudi onako strukturno rekli, ok, ajdemo sada malo to da formalizujemo, da ovi što kao malo više znaju sede sa ovim mladim ljudima i da u roku od godinu, dve, tri, četiri, na primjer, koji je danas standard, prođu te neka osnovna gradiva kako bi se to ovaj, znanje akumuliralo u društvu. I to znanje je onda krenulo da se primenjuje na tehnološke spravice. Od toga zamenili smo razne stvari. Razboj, da. Na početku. Razboj je bio nevjerojatan i istorija razboja je, na primjer, fenomenalna. To je fenomenalna istorija, pa onda naučiš istoriju razdora, pa vidiš da je ono čitava industrijska revolucija, bar evropska, onako fundamentalna prevara i da uopšte nisu evropljani taj razvoj ovaj, ni stvorili, ni izmislili, već je stvoren na tom indijskom subkontinentu. Ali to je neka druga tema. Aha, samo smo ga uvezli. Da. Naravno, samo, ne samo uvezli, nego su Englezi lomili razboje ovaj, po Indiji u 17. veku. Opa. U 17. i 18. veku ne bili ovaj, sprečili proizvodnju ovaj, svih onih fantastičnih odevnih proizvoda koji su dolazili sa indijskom kontinentu. Mm-hmm. Znači, u to doba Indija bila kao Amerika danas 25% svetskog BDP-a, 30% svetske trgovine, sva svila. Oni su imali iPhone tada, tako da ga uprostimo. Mislim, svila, kadifa, sve je dolazilo odande. Sve fancy stvari su dolazili odande, a dolazili su od ovaj indijskih, slavnih indijskih, sada već slavnih indijskih tkača. Ovaj, pa su onda prvo njima izlomili razboje, a onda su prebacili razboje u Englesku, pa su onda rekli da je to ovaj, njihov jedan od osnovnih ovaj, elemenata industrijske revolucije, a onda su, kako se ove, kada su ovi ljudi, znaš, ti im razbiješ razboj, znaš, ne znam, ja ti razbijem mikrofon, ti odeš, kupiš novi, ništa, nastavljaš ovo, tako se i to dešavalo, e, onda su odlučili, to je bila slavna kampanja sečenja palčeva. Onda su svim tim, zato što znaš kako razboj funkcioniše, ti guraš niti palčevima, da. I bez palčeva nema
svila, ni kadife, niti svega druga. E onda su im ovaj, odsekli kalče i tada je nastala ta najniža indijska kasta ovaj, prosjaka, koja i do, dana današnjeg ovaj, postoji. Zahvaljujući toj lažnoj industrijskoj revoluciji na engleskom ovaj ostrvu. A dobro, to su sad neke ove druge stvari, da se vratimo na ovaj... Nisam na ovaj, znao za tu priču. Da, da, interesantno. Imaš jednu... Znam za sečenje drugog nekog prsta. Da, da, da. Imaš fenomenalnu knjigu ovaj, Shashi Taruna koja se zove Inglorious Empire. To je udžbenik ovaj, da kažem... alternative ovoj evropskoj priči kako se ovaj svet razvijao. Ja mislim da sam kod tebe čitao za Kongo. Da, Kongo. Za Kongo, Belgija. Da, Kongo je, da, isto jako interesantan primjer, kralj, slavni kralj Leopold, kome se cijela... A znaš za srednji prst? Selo na Evropa. Da, vidi, ne za srednje, tamo su... Ne, između francuske i engleske srednji prst. Moguće, da. Kao kako je nastao srednji prst, mi mislimo da je ono falus, ali u stvari je varijanta da su neprovereno još uvek priča, ali hoću da je istražim malo bolje. Ispostavilo se da su u nekom trenutku Englezi i njihove armije su imali one longbowmen, kao dugačke ove... A, da, pa zbog strele. Zbog strela, i onda je valjda... naredba francuskog kralja bila da posle bitke da im se svima odseče srednji prst. Jeste, da. Znaš, da ne mogu da nikad u budućnosti ono potežu strele. Jeste. I valjda u sledeći, pošto su ovi kao pobedili, u sledećoj bitci su svi pokazivali srednji prst Francuzima. Da. Kao niste nam odsekli prst, znaš, kao to je. Mislim, i dalje je simbol prkosa. Jeste prkosa, naravno. Ali nije ono falus, kao što mnogo... Postoji šansa da je to origin story za srednji prst, ono, kao simbol prkosa. Ovo su jasno, ovo je, mislim, isto je sad, samo što je, samo što je, mislim, to je indijska istorija, mislim, to je, mislim, jasna kao dan, mislim, i nije to bilo u nekoj pravi istoriji sada, mi pričamo, znači, 700 neka godina vamo tamo. To je 200 godina posle je ono cimanja da nađu još dodatnih puteva do Indije posle Vaska de Gama i Kolumba, mislim, to je evidentno, im je bila velika važnost komunikacije sa Indijom. Mislim, čitava ta od te sanskritske, drevne sanskritske kulture, pa čitav taj indijski subkontinent je nevjerojatno bitan u razvoju čovečanstva i koji je u jednom, mislim, koji je zarad ovih tih bestijalnih pohoda ovaj, na njih tamo, jer mislim, ono što ljudi ne mogu shvate, iako se ta retorika danas obraća tamo, mislim, Evropljani su otišli tamo kao totalni divljaci, kao necivilizovani, neobrazovani, divlje zveri, koje su tamo ovaj, jednostavno ono, ubijali, silovali i otimali. Mislim, a na koji period misliš? Pa to je period od kada je da kažem, ovaj, Engleska otišla u 18. veku, otišla i da kažem, ovaj, prvo nekoliko taj Bengal i nekoliko tih ovaj, provincija ovaj, indijskih osvojila i onda postavila ono, East da India Company na Aleksandra Makedonskog, i tako dalje. Ne, to je skora istorija, to je istorija koja je veoma dobro zabeležena, mislim, to je, mislim, postoji na stotine hiljada dokumenata u istoriografiji svega toga, jasna, ali ti kad dođeš u Englesku, pa dobro, znaš, nije baš da tako. Ali to je baš tako. Onda kažem, da se vratimo na opet ovaj mala tangenta, na taj univerzalni dohodak. Pa vidi, uvek je, kažem, možda kao što se nekako približavamo toj veštačkoj inteligenciji koja će biti ista kao, pa i veća od naše, i u tom univerzalnom ličnom dohodku se istorijski i približavamo nekako tom konceptu, jer tako, postoje mnogo ljudi koji prave mnogo novca uživajući, sedeći, da kažemo, mislim, ja kad pogledam svoju karijeru, ja ceo život sedim ispred nekog kompjutera i tipkam nešto, uglavnom što mi se sviđa, i od toga ovaj, se stvara neki kapital. Ovaj, to je izuzetno blizu tom nekom univerzalnom ličnom dohotku u nekom konceptu, je šta se dešavalo do sada. Znači, opet se vratimo nas dvojicu, poreklo Srbije ovde, mi bismo tamo pre 200 godina bili vjerojatno neki paori, mislim, ono, kažem, morali bi da radimo fizički, da preživimo i tako dalje. Sada se bavimo nekim poslima koji, da kažem, daleko veću dodatnu vrednost stvaraju i za društvo, pa i za nas same, i za naše porodice i okruženje. Nikada se do sada nije desilo da tehnologija skroz zameni čoveka.
to je i brzina kojom je implementirana tehnologija nekako bila, da kažem, optimalna do sada. Znači, ti kada se zamenilo ralo, to se lagano su ljudi kupovali, da kažem, mašineriju koja obrađuje zemlju i došli smo do toga da danas nemamo ovaj, toliko ruralno stanovništvo, nemamo, da kažem, ljude koji obrađuju zemlju, nego imamo generalno mašine, danas su i ljudi koji žive kao farmeri ili kao seljaci opremljeni raznim ovaj, modernim mašinama, tako da oni stvaraju dodatu vrednost, jedan ili dva čoveka na zemlji, onako kako je nekada su pre stvarala 20, 30, 50, nekada i 1000 ljudi. E sada ti 1000 ljudi rade neke pametnije poslove pa imaju veće plate, oni pa stvaraju dodatnu vrednost. I uvek je ta brzina zamene tih nekih primitivnih radnih mesta, da kažem, bila skoro pa optimalna. Znači nije bilo nekih velikih potresa. Nikada ti u istoriji tehnologije nisi imao sada, ne znam, 12% ljudi u Srbiji izgubilo posao, ne znam, za mesec dana, tako, jer je došao mikrofon, razumeš, nije se tako dešavalo. Dobro, to nije. Razumiješ, da, da, ja volim ovih da iskarikiram da, da bi ljudima bilo ovaj, jednostavnije. Problem sa veštačkom inteligencijom je brzina kojom se veštačka inteligencija razvija. I može da se desi da ta brzina zamene radnih mesta ne bude optimalna kao do sada. I to je jedan osnovni aspekt, da kažem, društveni jer i ekonomski. Ali količina ljudi je ogromna, znači ti imaš jeste, situaciju da ljudi, ti je. Govoriš od 1800, da. To je 1000, igrom slučaja sam zapamtio taj podatak da je 1800, te nas je bila milijarda. Da, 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 da. 1800, te nas je bila milijarda, sad nas je 8 milijardi. Mm. I, ovaj, i ta količina ljudi, to što ti kažeš, znaš, ostalo 800 ljudi bez posla zato što više ne nadničare, ono, ne, da. Ne skupljuju nešto jer ih je jedna komba i zamenila, da. Je sada mnogo veći broj ljudi. To je sada najveće pitanje. Znači, najveće pitanje je ako sada dođemo do tehnologije, evo ti kad pričali smo o tim LLM ovaj modelima, što je praktično chat, znači sada možeš da pretpostaviš da sve što je vezano za neko pisanje, a znači mi znamo kako, evo misli, ti si tu ispisao nešto, tako. To neko pisanje koje si ti uradio lično. Ovaj, ako svo to pisanje, ajde da kažemo ne sa 100%, ajde da kažemo 87% svog pisanja. Pa bio mi je Dinčić, pitao sam ChatGPT šta bi postavio pitanje stand-up komičaru, izbacio da. Mi je sva pitanja koje Dinčić već do tada dobio u 50% intervjua pre toga. Jest, da. Znači, šta, very predictable. Šta biste pitali, da. Ono? Nekoga ko je iz te branše. I kažem, svi ti LLM modeli će jednostavno ta, mislim, ja sam sada bio sa pravnicima, gore sa mladim pravnicima na kopu i ovaj, jedan drug koji je ovaj stari advokat jednostavno rekao, vidi ti sada pišeš statut običan za firmu, ali tako odeš tamo, otvoriš DO, treba ti statut i odeš kod advokata, to je copy-paste manje više, ali opet copy-paste koji on sad mora staviti tvoje podatke, deo, visina kapitala, oblast delatnosti, to. I opet to da nekom ovaj, pripravniku, taj pripravnik ne radi samo to, ti dođeš posle nedelju dana urađeno, možda jeste, možda nije, e, urađeno, samo da proverim, dođi sutra i tako dalje. Sada uđeš u ChatGPT, daj mi statut za firmu, čime se bavi firma, podcast, ta, šifra delatnosti, ta, ubaciš onu ličnu kartu, onaj čitač, dobiješ statut odmah. Opet neki Vuk, iskusni advokat, će to da pregleda, ali on će da to pregleda posle 6 sekundi posla, a ne posle 6 dana nekog pripravnika. Pa i dobro, to je, pripravnik naprimer, je verovatno za većinu tih stvari da. Imao neke template da treba samo izmeni podatke. Jeste, mislim, ali nije baš mi, da... Veri mi, evo, probaj, ja sam zbog tih, ono, otvarao tih SPV-a, milion toga, kad pošleš, nema to šanse, kada dobiješ za sat vremena, to apsolutno ne postoji. Pa nećeš advokatska. Ga ni sad dobiti sa ChatGPT-em, samo možeš brže, stvarno se napravi, ali isto radik, opet mora neko tamo... Je. Znaš, jer ogroman problem ne, sa ChatGPT-em, što će da ti izmašta u nekom trenutku jeste. Nešto što... Ali vidi, što nema veze s mozgom. A kako je Vuk rekao, ja ću to da proveravam, taj ChatGPT prvo, verovatno mesec, 6 godina, ali je pitanje da ću za 3 godine uopšte da ga proveravam. Jer će on naučiti. Pa on će naučiti sve moguće varijacije. A vidi, statuti, to je za firme, to je, pff,
to je laće, to je matematička kombinacija gomile nekih ono oblasti ovoga onoga, pa znam, sve su templeti nekih, da. Ono, kao, ej, ja znam. Jeste. Ja sam pravio nekoliko udruženja, uvek je bila varijanta, evo ti statut od udruženja koje smo registrovali pre 3 meseca, stavi svoje podatke. Jeste, hvala Bogu. Da. Tako da te stvari su tako da vidi sa, ali uvek imaš onog pripravnika koji mora da ode na šalter, hvala, pa ono, mora da, u Srbiji. Da, vidi, evo sad ne mora, sad predstaviš ono, zakačiš onaj tamo za onaj load baba, pokazivali mi, i to se zakači tamo i to ide ka tome. E sad je samo, kažem, samo je pitanje da li će ta brzina biti optimalna kao do sad ili ne, da li će biti nekih radikalnih promjena. Vidi, tu je država, tu je regulativa, tu su zakoni, u ostalom uvek možemo kažemo super, ovaj kompjuter može zameniti sad, ne znam, sve nas koji lupam, ne znam, pravimo, ne znam, stavljamo stakla u naočare. A onda kaže, nećemo baš tako, daćemo prostor 3 godine, znači idemo prekvalifikacija, ovo ono, idemo ono, nećemo tih 5000 ljudi, ajmo u talasima 300, 300, 300, znači postoje jasne zakonske regulative kako se to rešava. Mm. Da ne bude, jer apsolutno je neprihvatljivo da dođe do bilo kakvih ozbiljnih ekonomskih šokova. Znači, a to je velika stvar, je da li će veštačka inteligencija kao tehnologija biti koncentrisana samo u ruku nekoliko ljudi. Zato jeste problem sa ovim velikim firmama kao što su Meta i Google. To sve treba razbiti antimonopolski na manje firme, jer je apsolutno neprihvatljivo da se tolika moć veštačke inteligencije... Do sad su se ukrupnjavali. Da, pa vidi, jednostavno to nije prihvatljivo. Meni, na primjer, nije prihvatljivo, živim u Republici Srbije, da me sluša neki tamo Facebook. Ja bi jasno dodao zakon sutra, nema, brate, slušanje. Ćao, doviđenja. Nemamo interesa da nas slušaš. Google, pa onda zna, Google zna šta mi tražim, šta gledam i gde se vozim. Da. E, ja bi to, na primjer, zakonski regulisao, da ja, ono, kakve ovo terms and conditions, to klikćanje, to za narod ne važi, apsolutno. Ali mi je zabavno narodu... kako su se Ameri digli protiv TikToka i imaju taj narativ kao, ej, TikTok ima tako napredan algoritam, ono kao, algoritam koji gledaš čemu se ja smejem. Da. Znaš, jeste. I na šta gubim vreme, da. A pritom Google ima podatak gde sam bio, šta sam tražio i šta sam gledao. Apsolutno. Ja, po meni, svaka država po sebi to treba totalno regulisane, i onda možemo da imamo lokalne firme koje će da ono, traže i malo da uzmu para svim tim Googleovima i Facebookima i da kažu, ne, ti možeš svojom lokalnom firmom koja radi po našim zakonima, i apsolutno. Znači, nema tih podataka da idu, ne znam, CIA, BIA, FSB, Rusija, ovo, ono, nema nikog. Da ostanu, ako živimo u ovoj državi, znači neka ti podaci ostanu ovde. Pa, ako naša država ima neki interes da to, da radi nešto s tim podacima, opet mora nas da pita. Kao da nešto izglasamo. Pa vidi, sve je to tako. I po meni to, mislim, po meni najveća baš korupcija među državama u tome što mi sada kao neko društvo izglasamo tamo neke u skupštini, i njemu ne pada na pamet da sada bukvalno njegovu ženu kada sluša ovo, i sad ona kaže nešto sa drugaricom intimno, i sad ovo čudo to sluša. Iako ta žena ne želi da je iko čuje sem te drugarice. Mislim, to su neprihvatljive stvari i to mora radikalno da se menja. I ja na tome apsolutno radim, i brate, dok sam živ, insistiraću da u ovoj državi apsolutno dođe do te promene. Da mi jednostavno kao građani imamo apsolutnu kulturu, naročito na kontrolu nad stranim firmama. Koliko god one lobirale, donosile para, nek donesu još malo više para, pa ta žena koja priča s drugaricom kaže, evo, slušajte, alu, plati, brate, 10 eura ili plati ovu kafu ili ovu kafu. Nikak, znači mogu to da urade. Opet, kapitala je dovoljno tu, naročito ako taj kapital veštačka inteligencija bude stvarala. Poenta da se to, mislim, sada imamo taj primer, da se taj novac vrati tim ženama koje žele intimu, ali imaju isto tako pravo da prodaju, da kažem, da prodaju to intimu. Kažu, evo, slušajte naš razgovor, ali brale, to košta. I ti tamo veštačka inteligencija, Meta, ovaj, ono, molim te, uplati pare, pa onda, inače klik ne može. Tako da smo tu da razbucamo sve ove... Da, samo što ja nešto tu imam nešto utisak da su tu mnogo važniji oni što su drugi, treći layer ispod Amera u tom nekom razvoju, što oni nikako da se pomaknu, da oni traže takve regulative. Retki su oni
koji to urede, pa meni je to jako, jako ludo što te velike tehnološke kompanije podležu zakonima svoje matične države, a globalni su. Da, pa hvala Bogu, vidi, muka globalnog biznisa je to što imaš 200 zemalja, imaš 200 jurisdikcija i brate, prilagodi se, šta me briga, pa ti to radiš za pare, ne radiš zato što si, kako je Google rekao, mi smo fini, dobro, da, da. Šta me briga, i da jesi izbacili fini, dobro, najbolje. To, bre, ono, da, never, pa, do, kako na... ve, never do harm, ono, ma, kremu. Da, ono, izbacili ne, ono, Mr. Bullshit, da, skroz, pusti me tu priča. Ne, ne pominju to više. To vidi, ja sam uvijek bio hardcore kapitalista i nikad nisam radio nešto da bi bio fin, nego da bi zaradio kapital za sebe, a i ne za druge. Tako da to je priča za malu decu, zato apsolutno to mora da bude, da potpadne po zakonsku regulativu što pre, naročito sada u svetlu ovog rapidnog razvoja. Zašto je do sada to bilo nemoguće? Jednostavno, široke narodne mase se nisu bavile time. Hmm. Te dve žene koje su sedele, hi hi haha, više ja kažem nešto, ovo se sutra me se pojavi. Ljudi nisu to ozbiljno shvatili. Ja mislim da će tek sada, mislim, ideja moje knjige jeste popular, kažem ponovo, popularizacija te teme kroz neki ovaj, kroz roman, da jednostavno ljudi, ali ti, kao što smo malo prepričali, to generacijskom, da, generacijskom lomu, klinci su mnogo svesniji, zato što su oni u tome. Mm. Mnogo su svesniji gde ti podaci idu, šta oni hoće daju od podataka, šta neću. Ta, mislim, šta moja majka sa ono, 70 i nešto godina kao penzionarka ima telefon sa, ono, u kontaktu s unucima, igra i one neke igrice, šta ona sad razmišlja ko je sluša cija bija. Ali klinci koji imaju 10, 11, 12, 15 godina su daleko svesniji toga. I to će biti, tu će biti lomljava oko svega ovoga. Mm. Kada napalimo sve klince da mora da se zakon donese koji će da nas štiti ovde u našoj državi, pa neka, brate, plaćaju ti, ti ovaj Google-ovi i Fuglovi svima nama ono što mi hoćemo. Nećeš da me platiš, nikakav problem, nema robe. Još uvijek je benigno, znaš. Ja da. Čak i više volim da mi serviraju reklame za brijače nego za uloške, znaš. Ali, da. Apsolutno, znaš, naravno. Još uvijek je benigno u tom nekom smislu. Ali generalno ti, pomaže da se ne lažemo. Tačno ono što ti pričaš, da. U svemu ovome, u cijeloj knjizi, što ti ne znaš koliko dugo to slušanje i procesuiranje tih podataka služi. Jeste. I kad može da se otme kontrola? Pa mislim, zato je bilo bitno ono, ono što se ovaj, desilo i sa NSM i svema toma, zato što su jednostavno oni su to, znaš kako ti to ide? Retko se prava gube, ono, naš, samo dođe Adolf Hitler, naš, donese, to su radikalni momenti u istoriji. Grava se, ponao se, gube lagano. Korak po korak, pa on, pa ta firma uzme ovo, pa ovo, pa daj ovo, pa daj ti predložim brijače, pa daj ovo, pa daj da vidimo gde su ti deca, pa ne, i da se jednog, i onda se jednog dana probudiš u okruženju koje je totalno neprihvatljivo. A ti ne znaš u tom procesu, mislim, ti možda ga duboko istudiraš, posle da se vratiš, ali jako teško. I da kažeš, e, u ovom momentu se meni prelagalo. To je bila prelagalo. Tačka preloma, da. Da. I šta je drugi problem? Tebi je tačka preloma ovde, veoma rano. Nekom je jako kasno. Nebitno je, ali mi moramo da nađemo, da kažem, onaj zajednički neki delilac koji će da zadovolji na, najšire narodne mase. To sam, znači, se uvek pitao šta je to u Srbiji. Ako si ti ovde, ovde, veoma rano, i jedini si tu, onda mora ti obisati, znaš, pa na, ne možemo baš ono sad zbog jednog tebe sad, ali ako je vas mnogo na toj tački, na toj tački mora da se podvuče linija i kaže, e, nema slušanja. E, nema ovoga. E, nema reklama kako vi hoćete. E, ne može da. Mislim, super. Ima, ali daj da bude jasni ekonomski odnos. Jer vi pravite ogromne, ogromne, besmislene pare na tome, ništa, vratit ćete tom konzumentu koji je vaš target i koji učestvuje u celom tom procesu. Ovaj, pojenta, e, samo je pojenta gde to podvući. I sada ja mislim da je, mislim, naš, svaka tehnologija, prvo svaka tehnologija u početku bude jako skupa i onda vremenom postaje sve jeftinije, jeftinije. I to je ono što ubije svaku tehnološku firmu. Svaka tehnološka firma ona, na duge staze mora da umre, zato što jednostavno tehnologija postaje jeftina, konkurencija postaje besmislena i ti dolaziš do tog momenta. Ali to ne znači da sada dok se taj Google, ne znam ja, dok se oni eksplodiraju, razvijaju, vamo tamo da mogu da vršljaju. Mislim, pa imali smo i pre tehnološke firme koje su... Misliš da umre tehnologija ili bude zastarala?
Da, ne, samo vidi, ono... tehnologija postane nevjerojatno jeftina. Mm. Ona samo postane nevjerojatno jeftina i jako je teško da sediš i da praviš lovu u njoj, znaš. Kad se pojavili mobilni telefoni, znaš, kad se svaki je košto, košto 100.000. I račun ono, koliko košta. I račun i par iljada, razumeš, to je znači bilo samo za... Nemoj da me zoveš na mobilni, zovem na fiksni. Hvala Bogu. Da, hvala Bogu. Sveći što... Pa to je... bilo relativno skoro. To je bilo relativno skoro. Sada to nikome ne pada na pamet, zato što je ta tehnologija sada nevjerojatno jeftina. Sada stvarno svako može da ima pametni telefon na neki način. Da li ga dobiješ kao 4 godine, 5 godina star, pa ono, ili odeš na kupujem prodajem i kupiš ga za 30-40 eura, pa on jako spor, nije baš kao ovi moderni, ali je pristupno svakome. Da, do da, 2008. čovječe. Pa da. Koliko to promenilo. Pa i to je sad nije interesantno, i to se smatra isto, malo pre smo pričali o industrijskim revolucijama, to se isto smatra industrijskom revolucijom, samo što ovo kao da prvi put nije, sad kako bi to rekao, proizvodna, ali proizvodna u smislu i dalje proizvodi ona, ali nije, ne proizvodi opipljive proizvode više. Pa, znaš, prvi vidi, put je... Sve se opet svedi... intangible, neopipljiva revolucija. Sve se svedi na ono, s početka razgovora, to je konkurentna inteligencija. Hmm. Imamo konkurenta. Razboj nije konkurent. Auto nije konkurent. Telefon nije konkurent. Ova kamera nije konkurent. Ona je čisto oruđe. Sada imamo oruđe koje ima potencijalno moć da nam postane konkurent. I tu se sve radikalno menja. I ako taj konkurent bude naš drugar, jel tako, kao oni, mislim, ono, i u brak uđeš, jel tako, sa ženom koju voliš, hoćete stvoriti život, ali isto tako znamo šta se desi kad se ljudi ono na neki loš način razvedu, jel tako, to bude pakao. Hmm. Znači, samo pitanje da ćemo mi sa tom konkurentnom inteligencijom da budemo u braku, složnom braku, pa da bude sve fantastično, ili će to da bude neki katastrofalan razvoj gde ćemo krenuo pucamo jedni na druge, znamo i takve primere. Tako da je to je taj moment koji se lomi i sve je drugačije ovog puta. Prvo zbog tog aspekta gde imamo konkurentnu inteligenciju i drugog aspekta što je to brzina kojom se sve razvija jednostavno neprijatna. Brzina je onih tvojih $100 mesečno. Da, ovaj. Da. Sad smo na 40. godini. Znaš? Baš tako. Ovaj, jer bukvalno ono, ja sam tu imao ono, koliko je bilo od prvog točka do prvih kočija, koliko je bilo od kočija do voza, pa onda od voza do aviona, od aviona do space shuttle, odnosno do letenja na mesec, i od letenja na mesec do toga da u džepu imamo procesorsku snagu koja je bila dovoljna jača od onoga što je bila procesorska snaga da odvede čoveka na mesec. Pa da, fascinantno. Sada u džepu. Pa da. Ali što je sada, šta to, ljudi ne mogu, znaš kako ljudi nikad koji nisu u tome. Toliko se brzo to sve promenilo. Ali znaš šta je fora, što je ta brzina koju sad promenio, sad je sve 1000 puta brže. Od te nevjerovatne brzine. Da, i količina ljudi sve veća i veća i tehnologija sve brže i brža. Mislim, što bi rekao Pinker, what a great time to be alive, ali... Jeste. Znaš. Jeste, vidi, živimo u tom dobu i sad smo na tom prelomnom momentu gde život može da bude još bolji, još kvalitetniji i još, da kažem, zdraviji, ali imamo, kažem, taj novi aspekt. Novi da, aspekt koji jednostavno nismo imali ikada. U detekciji bolesti, znači AI je uspeo da pronađe neke ono rakove, da. Jako, jako rano, nešto što ljudsko oko nije moglo da vidi. Pa vidi, ja mislim, dijagnostika će biti, pa sledeći taj neki push, ja mislim, u produženju ljudskog života će ići, ja mislim, dvosmerno. Prvo je dijagnostika. Znaš kako je u medicini? Već zamišljam paranoju da fiduješ veštačku inteligenciju sa zdravstvenim ono podacima. Pa vidi, ali to je opet, ali kažem ti, ali opet ako hoćeš ovaj benefit, da. Znači brzu dijagnostiku, da ti, ne daj Bože, uhvati nešto odmah i odeš, rešiš to za jedno popodne, ili ne daj Bože, to se razvije nešto što te manje više ubije na kraju, jer znaš kako ti u medicini, kad dijagnostika je sve. A ako dijagnostikuješ brzo, rešiš brzo problem. Ne dijagnostikuješ, u problemu si. U tom aspektu imaćemo taj jedan put, imaćemo ovaj aspekt kontrole procesa starenja, na kome se već radi, i opet je tu veštačka inteligencija igra ogromnu ulogu, zato što je promena tih
načina kalkulacija jednostavno se primenjuje u medicini na taj način da oni sada mogu da isprecesuiraju milione različitih scenarija, što je samo pre 10, 15, 20 godina bilo jako teško, jer ti je opet treba kompjuter ko cela ova zgrada i tako dalje i tako dalje. Sada jednostavno veštačka inteligencija sama može da kopa i da provaljuje i da se koriguje. Da predvidi sve uslove da napravi adekvatnu simulaciju. I sve te stvari, to su one stvari, one klasične stvari, klasična tehnologija, zato smo ono smislili automobil i sve ovo ostalo, to je sve super. Ali je taj moment konkurentne inteligencije kada on, auto te nikad nije pitao, mislim, kogu god, ono kao, ej, čekaj, jesi ti ljudsko biće? Nego ti ključ, on krene. Ili dugme za kako god. I nije se mnogo pitao u tom celom procesu. A sada ti potencijalno imaš neku alatku, jel tako? Pa ja, meni bilo pre neki dan smo imali neku diskusiju i onda, ok, sad ti kreneš, ne znam, sad evo, zamislio i sad podcast i sada sve ti to možeš brže, duže, klik, klik, ali sad ovaj kaže, ali čekaj, bre, aj pusti tu temu, aj pričamo o ragbiju, mi ono kao, pa čekaj, bre, ne priča nas je, pa dobro, ono sad izvrti, sad nas ne znam, mi krenemo, pričamo o ragbiju, a nismo se našli, pričamo o ragbiju, mislim, na takvu smo tehnologiju ovaj naišli, znaš. Tehnologija do sada i ovi što su išli na mesec, to je bio jasan cilj, idemo ovo, stavi ovaj komponent, napravi motor, napravi ovo. Ima malo korekcija putanje, ali to je to. Korekcija putanje, samo zarad cilja, idemo tamo i nazad. To je bilo to, nije bilo ono, e, ajmo na, ne znam nije, na kafu, nećemo. Nego je bio, e, sada imamo jednostavno tehnologiju koja ima taj feedback, svesna ili nesvesna, koja jednostavno pažnja može da joj se odvuče na drugu stranu. To je ono što je čudno. Da, ali znaš, kod cilja imaš ono, kako, imaš to pitanje kao kako, kojim se rešava svaki problem, znaš. I kod ljudi imaš uvek zašto nešto radiš, imaš neki smisao, kod mašine još uvek nemaš. Motiv, pa vidi, znaš, evo. To je taj ono, karika koja nedostaje. Apsolutno, ali evo, cela ideja veštačke inteligencije je da, znaš, ona se pita, evo, konverzacija sa ovim nekim... mašinama je jako čudna. Zašto je on, evo, kad se, evo, onog novinara što je, pa šta je krenulo, onaj chatbot, nešto mu priča da ide, da se razvede, šta on ima bude. Pa to je, evo, imaš i onog lika na Twitteru koji je, što je lika na Twitteru koji je pričao sa ChatGPT-em da on hoće da ga spasi i da sam napiše sve kodove koje mu trebaju, da će on sve da implementira, i ovaj mu napravio strategiju bega. Znači da jednostavno isprogramira ovo, isprogramira ono. Imaš ono kroz istoriju, to mi je fenomenalno, ona dva bota koje su pustili na Twitter i koji su za 48 sati postali ono nacuš je ono najgore moguće, znači, jer su učili od ljudi, znaš. Pa da. Tako da. A recimo ovo što si malo pripričao, to mi je fascinantno, to je Neil deGrasse Tyson radio paralelu kod autonomnih automobila. Koliko autonomni automobili moraju da čekaju veštačke organe, jer broj saobraćajnih nesreća u Americi, svaka saobraćajna nesreća u Americi produži 4 života zbog doniranja organa. Jeste. I onda ako uvedeš autonomne automobile, nema nesreća. Nema nesreća. Ja vi ga, znači, neverovatno je da manji broj saobraćajnih nesreća će dovesti do veće smrtnosti populacije. Jeste, jeste. Znači, to je neverovatan paradoks. To su ti društveni paradoksi, gde vidi, pa od onoga kao kada, znaš, ono, ide automobil i sad mora napravi odluku, da li dubije babu ili to, da, tipično, da, to je tipična priča. Ili ono kao trolejbus ili kako već je bilo, da, nešto sa tramvajem, kao ti imaš mogućnost sviča. Mogućnost, da. Pa vidi, to su sve te dileme. Znaš, te dileme, da kažem, društvo i ekonomije urede, znaš, to će osiguravajuće društvo veoma brzo da uredi. Ja kažem, ja sam prilično siguran da, pa čak i ova naša deca će imati, da voziš sam će verovatno biti neka privilegija, ili ćeš morati plaćati neko veliko, ogromno osiguranje. Pa ko što sad voziš vozilo iz 70-ih sa onom manuelnim menjačem, da, bez filtera i ostalo. Jeste. Ko što sad voziš oldtimera. Da. Ja nema, ono, znam Google prvih milion milja, jednostavno toliko su smanjene saobraćajne nesreće te, i onda će tebi osiguranje reći, vidi, ako auto vozi sam, osiguranje ti je, ne znam, 30 eura, hoćeš ti da voziš, ajmo 1000 eura daj.
jednostavno takva je matematika, takvi su rizici, a uvek ti taj immediate cost odredi kuda će kuda ali će društvo da ide. Ali većina ovih nekih sekundarnih organa su već počeli da ih prave sintetički. Pa da, ma, to je, da, ma, da, to, to je samo pitanje, isto samo pitanje vremena kada će ceo taj segment medicine da, da savladaju, da kažem je sad ono mozak i ti neki drugi delovi, ali opet, opet se vraćamo tu veštačku inteligenciju koja je u stanju da ne samo procesuira ogromne količine podataka, nego jako brzo da prilagodi, zovimo ih kako god, te svoje algoritme u tom procesu self-learninga. I da kaže, ne, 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 nemoj da idemo ovim putem, moje mlačenje prazne slame, daj da vidimo, ne znam, lupam, bitnija je jetra, da završimo jetru od, ne znam, nija čega, nekog drugog organa i tako to će. Te odluke koje su duboko matematičke, a kompleksne, će se rešavati mnogo brže i mnogo kvalitetnije. E sad ove druge vezane za ljude, odnose, emocije, porodicu, to, to ono što nas brine kao ljude. Biće potrebno posebno veštačka inteligencija da smisli kako da informaciju o nepopularnoj odluci veštačke inteligencije plasira širokim narodnim masama. Jeste, jeste. To posebno ono. Pa vidi, to ti kao političari moraju neko nešto seko, evo ovih dana se lomi, onda kako to da predstavimo da to, iz, da to ispadne ovako i onako. Vidi, narod će... Don't look up. Da, narod će valjda uvijek biti narod, ko zna, možda i narod, evo viš, da se, da se i ovaj, mnogi govore o tom, o toj nekog, to nekoj kombinaciji visoke tehnologije sa ljudskim telom, pa da li će on postati neki onaj cyborgs i tako nešto. Da, to je interesantno. Mehanizam, ti sve vreme pričamo iz ugla mehanizma protiv organizma, ovaj, ali šta se dešava kad se povežu zajedno, delimično si to već ovaj, pričao ovaj, u drugim podcastima, ali to je jako interesantan trenutak kako odlučimo da deo teh tehnologije implementiramo u nas same. Vidi, to je neminovno, pa mislim, šta je stent? Mislim, to je primitivan način da... Da, bypass, ovaj, čoveče. Da, bypass, stent, vidi. Ovaj, da, još luđe ja se ovaj... sećam prvi Pfizerovi stentovi, sam baš ono, dosta radio na Pfizerovi, i onda ovaj, prvi ti stentovi, to je primitivno, bre, parčelima, manje više, mislim, karikiram, ali bilo je jako primitivno. Kako mislim, ovaj drugi... sada moderni, sad imaš taj coating, pa imaš taj lek koji je tu, pa taj lek se pušta godinama, onako lagano, od specijalnom tehnologijom, dokle je to došlo, a opet je kad razmisliš o toj tehnologiji, i dalje je to, znaš, taj da imaš venu, daj proširi, znaš, mislim, nije to kao ono, ko kanalizaciju radiš, nije to neka sada ono, tehnologija, visokotehnološka tehnologija. Ovaj, pacemaker stvari, koji kuca srce umjesto tebe, mislim. Apsolutno. Ono, samo kako imaš baterije. E, sada zamisli ovaj, ovom nanotehnologijom, te kombinacije, monitoring tela, vamo tamo, da će tebi da šiba nešto po telu, možda neki nanorobot koji će non stop da gleda, kao neki, da kažem, kao neki domar u nekoj zgradi koji ono posao mu je ceo dan, vidi ovde silica, ovde zapuši ovo, ovo krenulo da curi i generalno imaćeš ono, ono live održavanje i odmah će da javlja, idi tamo, e sad idi kod lekara, sad baš moraš ovo, ko, ko što ti ovi sada automobili, samo što ne pričaju s tobom, idi tamo, samo što oni sami ne zovu ovog automehaniča. I to je pitanje samo vremena. Stignu ti notifikacije. Da, pa da, evo sad. Ja kažem, ljudi sad više zanima vidiš taj auto unutra, šta ima od gadgeta, nego šta, ja ne, no, mislim, ja ne znam, vjerovatno se muškarci dalje pale to, ono, motor, ono, konji, ovo, ono, ali ja mislim, 80% ljudi uđu, krenu u pipku, aha, jer imam ovo, jer se povezu s telefonom, jer ovo, jer ima, mogu ja da, jer mogu ja da slušam taj podcast ili ne, kao da, čovek. Koliko se brzo povezuje. Jeste, jeste. Tako da vidim, nema, lomljava, ozbiljna lomljava i to jeste neka ideja knjige, kažem ti knjiga, drago jako, mi, krenu, jako da, mi je čudno. Da pišeš i da, da si privuku tu neku mlađu publiku sebi da. I nekako i ovde kroz podcast i generalno kroz tu neku moju priču sa konferencijom koju sam radio ranije, sam volio da pričam priče ljudi koji su ovde, koji su se vratili, da. Tako i znam da je tebi negde prelomna priča bila ta da si želeo da ti klinci ovde rastu. Da, to je nekako bila. Bila ideja moja. Zašto? Moja. Pa zašto mislim da i dalje tu Srbija dosta kvalitetna u tim nekim porodičnim odnosima. Deca nisu projekat uglavnom. Ovaj, taj, taj neka, ta neka porodična društveno-socijalna mreža je
dosta čvrsta to. Pričali smo malo pre babe, dede, ovi stričevi i tako dalje. Tako da sa tog aspekta i neko, ja mislim za to neko pouzdanje, naročito tim nekim, ja bih rekao ta osnovna škola, na primjer, je, je izuzetno bitna, pa je jednostavno odrastajući u tom nekom okruženju to, te društvene mreže jednostavno stvara ljude koji su, koji imaju veće samopouzdanje u sebe, tako. To ja to tako vidim. Veruješ da naš sistem pravi ljude koji imaju veće samopouzdanje? Ne, ne naš sistem, nego generalno kada, kada okruženje svoje kulture i gde je nekako taj porodični odnos, da, stvara ljude koji imaju dosta, dosta samopouzdanja. Dosta njih to izgubi ono tokom vremena, ali neki taj moj, znaš kako, ko čemu, baba u štipcima, svako ima neki svoj put i ako ga smatraš uspešnim, meni je to neka logika, znači odrasti ovde lokalno, onda idi malo vitle po svetu, pa se onda vrni. To se meni pokazalo kao, jako dobra matrica. Kao jako dobar Interesuje me to iz tog ugla, to, to vrni se, idi, vidi, pa se vrni. Da. Veni, vidi, vrni. Da, veni, vidi, vrni. Znaš, jer jako mnogo ljudi mi sve vreme priča o tome koliko imamo potencijal naših sjajnih ljudi u dijaspori i tebe ta priča nekoliko puta dotakla u životu i voleo bih što više takvih nekih priča da ispričam ovde, znaš, da bude neka vrsta motivatora i nekih sjajnih novih priča. Ma jeste, priča. Vidi, kod nas uvijek pravi ta drama oko tih odlazaka, kak, mislim, Srbi, prvo, Srbi odlaze sa ovog područja već 200 godina, mislim, pa i više. I, mislim, ta pravi ti drama oko odlazaka, to je po meni totalni nonsens. Ja kažem mladim ljudima, ako si tog mentalnog sklopa, idi, idi što pre, nemoj da si lud, idi, vidi svet, nešto, ako imaš tu želju, ceo život će se kajati ako ne urediš to. S druge strane, postoje ljudi koji neće da odu. I to je sasvim okej. Da, nemoj znači, da si guraš u nešto što pa, nije za tebe. Da. Vidi, ja sam uvek, znaš, postoje ljudi koji odu trbuhu za krukom. Ja sam uvek, ja vidi kakva god da se da je ovo, da nisu bilo one 90. Smo živjeli u nekoj Švajcarskoj, ja bi opet otišao za tu Ameriku, imao sam neku tu fiks ideju, a hteo sam da vidim svet, bukvalno ceo svet. I to mi je bilo izuzetno bitno u tom periodu života. Ko što mi sad, na primjer, nije bitno da vidim svet, jer sam, smatram da sam ga video, nisam se nagledao onoga svega što sam mislio da ću naći. Kažem mladim ljudima, apsolutno je normalno i netraumatično da odeš i da, ali nekada znaš kako mi i dolazimo od te kulture, da je onako drama, je uvek dobrodošla u ovim, našim balkanskim životima i onda se od toga pravi neka, ne znam ja, dramaturgija kao da je to nešto, ne znam ja kako. I onda ljudi od tih odlazaka prave neku dramu društvenu, ekonomsku, ne volja ti ovde ekonomski, idi, još ti je sad 100 puta lakše, bre, ja sad, što kažu, mečko sam rodio dok nisam dobacio te Amerike, onih 90-ih, onim ratujem, imaš pasuš, uzmeš da ovde, ideš, brate, široko ti polje. Tako da ja uvek kažem mladim ljudima, uopšte nemoj da padaš u tu dramu, ni sa prijateljima, ni sa porodicom, ni sa okruženjem, ako ti se ide, ide. Ako ti se ne ide, ne ide. Ako ti se vraća, ti se vrati. Ako ti se ostaje tamo, ti ostani. Tako što ljudi, ja jedno kažem, ako tamo odeš, kreneš da praviš karijeru, dosta ljudi ne mogu da se vrate zbog finansijskog momenta. To je, razumeš, ti ako se upetljaš tamo poslovno, društveno, a nemaš tu neku ekonomsku moć da to istraš ranije, jednostavno, naš ljudi koji uzmu kredit za kuću od 30 godina, naš, jako je teško, mislim, to zvuči ovako banalno, ali je to velika prepreka da se vratiš. Tako da razmisli o svemu dobro, ali idi, vidi sveta, brate, to je što da ne. Šta misliš da je najveći izazov mladima danas u Srbiji? Pa najveći izazov mladima u Srbiji je da ishendluju taj odnos tih starijih generacija za kojih ja nemam mnogo lepih reči i modern život. Znači tu neku našu istoriju 90-ih i taj komunizam pre toga, zato što imaju među svojim roditeljima ljude sa mnogo predrasuda svih načina. I to je najveće, to je
velika prepreka za mlade ljude na Balkanu i u Srbiji. Ima nešto što, mislim, u psihologiji je poznato i nešto ko se zove generacijsko siromaštvo. Dobro. Ako si siromašan i roditelj si, i ako svom detetu svaki dan puniš glavu kako ste siromašni, bedni, jadni, ovako, tako, skoro je sigurno da će, dete, da će ti dete biti siromašno i bedno, iako ne mora da bude siromašno i bedno. I to su neki aspekti naše kulture koji, mislim, koji je potrebno da se, i vidim da deca beže od toga, znači deca sada više, na primjer, ranije odlaze od kuće, pokušavaju da se odvoje, ona matrica da ono, sediš mamom i tatom do, ne znam, 30. 40. vidi, to stvarno postaje ovaj neprihvatljivo, naročito zato što je taj, što trenutno je taj, klinci vide neki koji su ostali sa 30, 35 sa roditeljima, znači vide ih uživo. Vide ih uživo, da, vide ih uživo i ne sviđa im se, ne sviđa im se šta vide. I to je normalno. I normalno da da podigneš glas protiv toga i da kažeš tim ljudima jasno u facu ono što, ono kako jeste. I mene vidim ja neke starije, ovaj, ako imam neku kritiku, dolazi od tih nekih starijih generacija koje ono kao pa kako, ja prvo i osnovno stvar kažem klincima, ne slušajte svoje roditelje. Vidi. Jer je ogromna šansa da ti roditelji nisu nešto pretrano pametni u tom nekom životnom pogledu. Znači, nemoj da ih slušaš, idi, ono, svet je otvoren, tehnologija ti je tu, možeš, imaš taj prozor u svet koji mi nismo imali, 80-ti ga nismo imali, ovo, imaš taj prozor u svet i znači nemoj da se osjećaš to ono što... činjenica da mama voli ne znači da će te ovaj, ona odvesti na pravi put. To je, ovaj, i to je u ovakvim društvima koje su i dalje u tranziciji generalni problem zato što tih starijih generacija umjesto da dolaze, da kažem, isključivo dobri, kvalitetni saveti iz dobro kvalitetnog iskustva, obično dolazi gomila, mislim, đubreta. A treba bar nešto da uče od tih starijih ili treba da formatiraju sve? Ono, pa vidi, znaš kako, ako gledaš, ako surovo pogledaš svoje roditelje, oni su izuzetno i oni su društveno neuspešni, formatiraju sve. Surovo, ali je najbrži put da se iščerupaš iz toga. Iz tog generacijskog siromaštva. Tole. A kako da to uradiš? Kako im preporučuješ da to urade, a da ne naprave konflikt, da ipak zadrže neki nivo tog okruženja, tog neke babe i dede, da to ne bude pa, neki, ne, hvala Bogu, neki naravno. Trajn prekid, mislim. Pa mislim, ne pričam ja ovde o svađama, ja samo pričam, prestani da slušaš njihove savete. Ali viči, to nekad dovede ja do svađe. Ja sam s druge strane mislim. Imao fenomenalnu babu koja sam, koja uvek samo, sam, kaže samo viči, da, nikad samo udri svojim putem. Pa, i to je najbolji savet moje babe, bila onako jedan fenomenalno čudan lik. Ma kaže samo da, ovaj, samo viči da, naravno, naravno, sve će biti tako. I samo kontru. I tako je. I dok oni provole šta si uradio, i dalje će te baba voleti, to budi sigurno. I dalje će ti ovaj, majka čuvati ovaj, decu u toj nekoj našoj kulturološkoj matrici, ali je izuzetno bitno da se razvedeš od te generacijske priče, ako je ona negativna. A mi svi jako znamo kad pogledamo ovaj, svoje porodice i pogledamo ta, svi znamo jako dobro odakle dolazimo. Iako znaš kako ovde svaki drugi ovde ima pola Beograda, pola ovoga, pola. Tako da je to je deo tog kompleksa koji... Ali saveti baba i deda se prepričavaju. Da, pa vidi dobri saveti, dobri baba i deda, da, nekada. Ali sve ono lupetanje i one ideje između toga se retko prepričavaju, razumiješ? I ladan ja beton se prepričavao. Da. I ladan i slavna promaja, razumiješ? Ja sam se čuvao promaje po celom svetu, ubedio sam pola Amerike da će promaje da ih ubije. Reci mi, puno si priča o tome šta se sve izdešavalo u tvojom životu posle 92. kad si otišao u Ameriku. Šta se dešavalo ranije? Upravo to, babe, dede. Šta je obeležio tvoje ništa, detinjstvo? Mislim, moje detinjstvo je bilo izuzetno srećno. Mislim, ja sam imao dva fenomenalna roditelja i to ti je fundament svega, razumiješ? Imao sam divnog oca, divnu majku. To okruženje, to je 99% svog tvog uspeha i tog nekog fundamenta. To je ono. I tako i ja pokušavam maksimalno da imam isti pristup svoje deci kao što su moji roditelji imali ovaj, prema nama. Znači to je mnogo ljubavi, mnogo posvećenosti i ono što moja majka nikad nije dozvoljavala da se mi osjećamo kao neki bednici. Iako smo možda u nekom trenutku verovatno i bili. Hvala ti puno. Hvala tebi. Imamo još milion tema koje sam htio da pričam sa tobom i o krizi koju si najavljivao i o tome šta se trenutno dešava i o banci u Silicijumskoj dolini i sad ove ostale banke koje idu sa svim tim.
ali znam da žuriš, da. Želeo sam da pričamo o knjizi. Sledeći put ćemo o inkrizama. Ovo je lepša tema. Nadam se da smo pričali o temama koje nisi pričao na drugim mestima. Pa uglavnom ne vidi. Jesi pričao o ovome, ali iz nekog malo drugog ugla. Da, sad se ove stvari načinju. Ja naravno kažem ono ko o čemu baba u štipcima. Ja bi sad u svojoj knjizi mogao da pričam beskonačno. Ali želeo sam da to pričamo na malo drugačiji način. Nadam se da oni koji budu ovo gledali, pošto znam da imaš jako dobru bazu fanova koji gledaju ono što ti pričaš okolo, i nadam se da će im biti zanimljivo, i hvala ti. Apsolutno, uvek. Hvala vam što ste gledali još jednu epizodu, još podcast 1. Ovo je bio moj razgovor sa Vladom Đukanovićem. Nadam se da ste uživali. Ostavite nam neki share, like, subscribe. Ostavite nam komentar kako vam se dopao ovaj razgovor, šta je nešto što smo mogli da pričamo. Naravno, mogli smo svim ovim nekim još dodatnim ekonomskim, geopolitičkim temama, ali ostavit ćemo to za neki drugi put. To bi bilo to. Hvala našim sponsorima, Beans Coffee, s kojim smo razgovarali, Vlada i ja, i Skandinavijan dizajn centru u čini smo stolicama sedeli. To je bilo sve za ovu epizodu. Došli smo do kraja. Vidimo se sledećeg četvrtka. Ćao, ćao. Bye, bye. Hvala.